Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate emisiju Dijalog u produkciji portala Novi Standard. Danas sa nama sjajan gost, profesor dr. Ilija Kajtez, profesor na Fakultetu za međunarodnu politiku i bezbednost, pukovnik u penziji, sociolog, filozof, autor 6 knjiga, zaista sjajna biografija. Dobar dan, hvala vam što ste pristali da gostujete u našoj emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali. Hajde da krenemo od vašeg kapitalnog dela. To je knjiga Mudrost i mač, filozofija o tajnama mira i rata. Ona ima oko 750 strana, koliko tačno? Tačno, 748 strana. Šta nam možete reći o filozofiji mira i rata? Šta je osnovna suština te vaše knjige? I malo da ipak ubacimo u našu domaću situaciju tu filozofiju mira i rata. Da li je pogubno da se sa najviših adresa političkih čuje ono, sećate se ono što smo čuli, Srbija nikad neće ratovati, Srbija nema neprijatelja ili danas mir nema alternativu. Da li to ohrabruje naše neprijatelje? Nekoliko rečenica o ovoj knjizi koja može biti možda moje životno ili kapitalno delo. Prvo bih hteo da kažem ono što je jako važno za pre svega mlađe ljude i mlađe gledaoce. Nije moguće ništa da se postigne i učini veliko ako iza toga ne stoji ogroman trud i veliko odricanje. Dakle, ja sam uz mnoge druge obaveze kao nastavnik i oficir u Vojnoj akademiji ovu knjigu pisao 12 godina. I praktično sam pošao od jedne odlične pretpostavke. Dakle, ja sam u sebi spojio oficirski poziv i znanje društvenih nauka, jer sam završio filozofski fakultet, filozofiju i sociologiju svojevremeno u Zadru, posle toga magistrirao i doktorirao na Fakultetu političkih nauka, političku sociologiju. I onda sam ja išao ovim pravilnim rezonovanjem i razmišljanjem da ako piše vojnik, njemu će nedostajati filozofsko i sociološko znanje. Ako piše filozof i sociolog, njemu će nedostajati vojničko znanje i ono što se zove vojna struka. Ja sam u sebi srećom spojio i jedno i drugo i onda sam na toj, da kažemo, međugranici tragao za poimanjem filozofa o fenomenu rata, vojske, da li su oni lično imali neka iskustva, da li su oni bili, kao što je slavni Aristotel bio učitelj Aleksandru Makedonskom, da li su oni eventualno morali da beže pred nekim ratnim vihorom ili su sami učestvovali u ratu, kao što je slavni Sokrat bio jedan od vrlo hrabrih vojnika koji je tri puta učestvovao kao teški, da kažemo, srpski rečeno, pešadinac. I onda se tako razvijalo da sam ja došao do maltene 15 vekova pre Hrista i pokušao do naših dana da odgonetnem jednu tajnu koju nije moguće opšte odgonetnuti, a ta tajna se zove rat. Dijapazon rata najbolje se može oslikati kroz dva viđenja ili dve rečenice. Jedna je slavnog Heraklita koji u svom fragmentu 53 rekao: rat je otac svemu i kralj svemu. Jedne učini bogovima, druge učini i slobodnima, a druge učini robovima. Dakle, to je jedna takozvana apologija rata gde Heraklit praktično govori da je sve je borba i sve je rat. Ne mora biti baš u ovom najbukvalnijem smislu, dok Herodot, koji je jedan od osnivača istorijskih nauka, je rekao, on ide protiv rata, znači on ide ka nečem što bi se moglo nazvati pacifizam, i on kaže da rat ljudi trebaju da preziru zato što u ratu očevi sahranjuju sinove, a u miru sinovi sahranjuju očeve. Dakle, rat je nešto što je apsolutno pratilac čoveka od pamtiveka do dana današnjeg.
Postoje neka istraživanja koje sam ja naravno tu obradio u knjizi, da je praktično nekih 35 vekova su švajcarski naučnici proučavali fenomen rata i oni su u tih 35 vekova otkrili ili spoznali da je samo 200 godina bilo bez rata. S tim što je istorija što je bliža nama, ona je poraznija, jer posle Drugog svetskog rata praktično je možda nekoliko nedelja bilo u svetu bez rata. Ne znam da li znate za podatak da Sjedinjene države kao najuspešnija država, eto, ajde, nakon Drugog svetskog rata, one u celoj svojoj istoriji nisu ratovale, mislim, 8 godina. Neko je to izračunao. Da li to znači da je rat sastavni deo državničkog iskustva, odnosno državnog iskustva, čak i tih najuspešnijih država? Znate kako, rat je jedan fenomen koji apsolutno se ne sme se apsolutno podceniti. Ja ću se posle vratiti na ovo što ste mi pitali. Znači, rat je trenutak kada na najegzaktniji način se pokazuje snaga, moć, veština i moralna čvrstina protivnika. Dakle, u ratu su stvari potpuno jasne, egzaktne, brze i neumoljive. Znači, tu onaj ko nije dostojan, on u ratu biva poražen. I onda to ima velike reperkusije i velike posljedice za narod, za politiku, zato što u ratu, dakle, rat je ta arena u kojem narodi gube ono što je njima najsvetije, to je sloboda. Nama Srbima ne treba objašnjavati posle Kosovskog boja šta znači kada se jedna bitka, jedan rat, jedan sukob, dakle, kada se izađe iz tog sukoba. Dobro, mi smo tu, smatraju ljudi da smo mi tu bili na neki način nerešeni, jer 80 godina je Turcima trebalo da osvoje srpske zemlje, padom Smedereva, ali u svakom slučaju, dakle, generalno mi smo tu ipak na duže staze bili poraženi i izgubili smo ono što je najsvetije jednom narodu, a to je sloboda. Dakle, zbog toga se narodi i države pripremaju za rat, zato što podrazumeva se da se tu ili zadobija sloboda ili se ta sloboda gubi i pada se u ropstvo. Što se tiče ovih ideja da mir nema alternativu, ja, do duše, ova garnitura je rekla, tu moramo biti precizni, da ćemo mi gotovo učiniti sve da bi sačuvali mir. To pokazuje, dakle, naše opredeljenje, ali pod tim da ćemo gotovo učiniti sve, to znači da ipak postoje neke linije, takozvane crvene linije, preko kojih mi nećemo preći, i to se ovih dana na severu Kosova na neki način očigledno vidi. Šta je ovde važno? Šta ljudi ne razumeju? Ja sam 40 godina bio u vojsci i obično ljudi smatraju kada potraje mir da oni izvode pogrešan zaključak da armija nije potrebna. Naprotiv, smisao armije jeste u tome da ona što je moguće duže sačuva mir. Ja sam to i napisao u ovoj knjizi i mojim studentima i kadetima objašnjavao da je armija kao, recimo, odžak. On apsolutno nije potreban leti. Ali dođe zima i brzo dođe zima i vi ne možete preko noći ili za dan taj odžak da napravite. To znači da bi vi imali savremenu armiju, da bi vi imali savremen PVO sistem, pilote, inženjere, raketaše, oklopnjake, pešadince, logistiku, potrebno je mnogo, mnogo, mnogo rada, znanja, saznanja, mnogo znoja da bi sačuvali, dakle, zemlju upravo od porobljavanja. Kako to se može objasniti? Ako vi imate neko imanje,
neki lep voćnjak, neku prelepu kuću, plažu. I niko to ne štiti. To neštitenje, dakle, to da nema ko to da brani, privlači oči pohlepnih napadača i okupatora koji bez otpora mogu da uzmu ono što je vaše. Šta je vaše? Samo ono što vi možete zaštititi ili u saradnji sa svojim međunarodnim prijateljima ili snagom dakle sopstvenih snaga, odnosno da onaj koji napada, da on procenjuje koliko mu treba, koliko mu je opasno i koliko će to biti za njega rizično i koliko će eventualno njegovih vojnika da se vrati. To se kaže neprihvatljivi, izvinite, neprihvatljivi gubitak. Tako je, tako je. Dakle, to je suština. Dakle, armija mora da se gradi dugo vremena, najsavremenija tehnička i tehnološka sredstva su ugrađene u armiju. To podrazumeva ljude koji će profesionalno svoj život posvetiti najbolje među nama, da bi mi mogli biti sigurni, jer oni koji procenjuju, oni savršeno dobro znaju kakva je armija, koliko je ona sposobna i koliko je ona respektabilna, odnosno koliko je treba uvažavati. Tako da u tom smislu ima mnogo nerazumevanja, ali suština je u tome da armija, njen osnovni zadatak jeste da odvraća neprijatelja, da štiti zajednicu, da čuva mir, deluje paradoksalno da se oružjem čuva mir, ali je to u ovim komplikovanim međunarodnim odnosima jedna zaista velika istina. Vi ćete verovatno znati ko je rekao spremaj se za rat da bi sačuvao mir. To su Rimljani rekli. Da. To su Rimljani rekli. Posle je Johan Galtung, koji je osnovao te takozvane mirovne studije, on je rekao, dakle, proučavaj rat da bi sačuvao mir. Ali Rimljani, vrlo interesantno, ja ovde imam neke 60-ak strana o usponu i padu Rimske imperije, treba imati u vidu da je zapadna politika gotovo ide po matrici Rimske imperije. I šta su radili Rimljani? Rimljani su se plašili mira. Znači, oni su imali tu ideju da su od marta do jeseni uvek išli u vojne pohode. Dakle, oni su imali takvu obuku, tolika je surova bila obuka da su praktično maltene, deluje paradoksalno, njihovi vojnici se odmarali u ratu. Toliko je bila obuka surova, ali su imali odličnu socijalnu ili medicinsku zaštitu. Oni su bili probrani, oni su toliko vežbali, imali su kult vojnički, tako da su senatori u svojim 50. 60. godinama na Marsovom polju vežbali. Onog trenutka kada je se Rim odrekao mača i vojne slave i kad je to prepustio, da kažemo, ovim Germanima ili tim, da kažemo, narodima koji su naseljavali Rimsku imperiju, a nisu bili građani. Tako je, koji su okruživali, kad su njima prepustili, to je najemnička vojska, možda. Tako je, taj mač i tu, da kažemo, tajnu rata, tog trenutka je krenuo sunovrat Rimske imperije. Recimo, to ću povezati malo sa Amerikancima, ali postoji jedna zanimljiva, da kažemo, istorijska crtica iz tih rimskih ratova. Dakle, jedan senator ide na čelu legija, koje su u tom trenutku bile nepobedive. Levo i desno krilo predvode njegovi sinovi. Oni se dogovaraju o načinu bitke. Njegovi sinovi u toj bitci se ponašaju na drugačiji način od toga kako je rekao glavnokomandujući, odnosno njihov otac. Oni dobijaju bitku, ali posle toga njihov otac ih obojicu je pogubio. Dakle, pobedili su, nisu ispoštovali vrhovnu komandu, kazna je bila smrt. I sad kad pogledate,
Amerikance koji su neslavno završili u Afganistanu, oni su od svih senatora i kongresmena, koliko ih ima, imali samo jednog sina, znači od jednog kongresmena ili senatora, samo jedan sin je bio tamo koji je bio negde u logistici. Prema tome, vi ne možete zadržati neku zemlju ukoliko elita te zemlje koja ratuje, ukoliko vi lično niste tamo sa svojom decom koja su ispred vas, vi ne možete tuđim sinovima ili nekih savezničkih NATO snaga ili svojih marginalnih društvenih grupa, dakle Meksikanci, Crnci i tako dalje, ili neki siromašni Belci, vi ne možete zadržati zato što je rimski model je pokazao kako se osvaja, kako se zadržava teritorija i koja je cena i koji je način. Dakle, problem je svih sadašnjih imperija koje ne žele da njihova elita, dakle oni prosto elite, zapadne evropske elite, prosto preziru rat. Mi smo imali istraživanje gde određene zapadne zemlje, njihovo stanovništvo sa ogromnom malim procentom se iskazuje poštovanje prema vojnom pozivu, iskazuje, ne osjeća uopšte ugroženost da će ih neko napasti. I onda ima još jedan moment koji je vrlo interesantan. Zašto su žene uključene u vojsku? Pa iz prostog razloga što je ogroman kontingent, pošto u svetskoj populaciji, to je isto jako lepo da se zna, 52% čine žene, 48% čine muškarci. Jedna od razloga je što muškarci 5 godina žive manje. Drugi način je što muškarci više stradaju u ratovima, u saobraćajnim udesima, u obračunima, znači po definiciji nekoj. I onda je trebalo tu populaciju od 52% privući u oružane snage. I recimo u Velikoj Britaniji oni bez ikakvog velikog problema daju svojim bivšim kolonijalnim narodima ili državama i državljanima daju odmah državljanstvo ukoliko se uključi u njihove oružane snage. Znači, problem je savremenog doba i pre svega zapadno-evropskog, ajde kažemo, dela sveta, što je ta uloga vojnika, odnosno to što ide uz vojsku, čast, patriotizam, služenje otadžbini, što je to izgubilo vrednost. Prema tome, dok u jednoj Kini, vi imate Kinu koja ima 4 miliona vojnika, maltene 100 ljudi konkuriše za jedno mesto za vojnu akademiju ili za vojnika. Znači, potpuno je druga pozicija i to treba imati u vidu kada govorimo o eventualnim nekim sukobljavanjima, jer je to sve, da kažemo, jako važno i jako bitno. Eto, baš ste mi dali dobar uvod za sledeće pitanje, pošto se u Srbiji aktivno polemiše da li ćemo da uvedemo obavezni vojni rok. Koje su, hajde da kažemo, bezbednosne, moralne i sociološke posledice jedne takve odluke i da li bi ona bila, ja pretpostavljam da ćete vi reći da bi bila dobra za Srbiju, po nekim istraživanjima 2/3 građana to podržava, međutim 1/3 građana se tome protivi. Mislite li da bi nam ta odluka donela nešto dobro? Ja imam tu moje mišljenje. Moje mišljenje je sledeće, za razliku od onih koji brzo pretrčavaju i brzo donose kategoričke zaključke o toj obavezna vojna obuka, da. Obuka ili dakle služenje vojnog roka. Ja smatram da bi to trebalo krenuti malo postepenije. Uopšte ne sumnjam u to da je to potrebno. Međutim, ja bih izbegao tu kategoriju, dakle, nužnosti, opštosti i zakonske regulative da svi moraju. Zašto to govorim? Zbog toga što mi sada imamo negde oko kontingent tih dobrovoljnog služenja vojnog roka u Vojsci Srbije negde oko 6.000
i škola rezervnih oficira koja uglavnom se školuje u Vojnoj akademiji, nekih, ajde kažemo, stotinak, 150. Moja ideja sledeća, da bi trebalo za prvi korak ići na kontingent od možda 20.000, iz kojih razloga? Prvo, kontingent dece koja se rode u Srbiji je sad od 70 do 62-3 hiljade. To znači, trebalo bi ići na varijantu da mi privučemo trećinu ljudi, muškaraca i žena, koji bi želeli dobrovoljno. To je jedan moment. Drugi moment je, mi smo napravili značajnu pauzu i treba da mi pripremimo infrastrukturu koja bi mogla da prihvati te vojnike. Treba imati također u vidu da savremeni vojnici, odnosno, ajde kažemo, naša omladina, odnosno deca, zahtevaju, traže, očekuju neki značajni standard da imaju u vojsci nego što smo mi imali ili naši očevi i dedovi. Znači, za to treba određeno ulaganje. Izvinite, koliko sam ja razumeo, ako se ta odluka donese, neće se sledeće godine krenuti u vojsku, nego, na primjer, za 5 godina, dok se pripremi ta infrastruktura. Mislim da je takav neki plan. Ali pazite, bez obzira da li i eventualno, ako bi išlo za 5 godina, ali ne treba toliko čekati, nema potrebe da mi po starom dobrom srpskom običaju krenemo odmah i sada u masovnost. To vam je kao, recimo, kad drastično skoče kazne za prelazak ulice pešaka. Čekaj, čoveče, idi korak po korak, postepeno. Mora da postoji i period privikavanja, mora da postoji period, dakle, vaspitni. Zašto odmah drastično? E sad, šta bi to još trebalo? To je jako važno, pre svega za naše oficire, koji sada realno nemaju, rekao bih, potpuno dobre uslove i kapacitete za lično usavršavanje, jer oficiru treba vojnik da bi on sve to što se od njega zahtjeva u smislu napredovanja karijernog, dakle, da bi neko bio komandir voda, mora imati vod, da bi neko bio komandir čete, mora imati četu, 120 ljudi, bataljon. Mi tih vojnika nemamo. Zatim imamo mali broj za sada vojnika koji se koriste za nekakve ne toliko važne i značajne vojne obaveze, nego za neke sporedne obaveze, održavanje kasarne i tako dalje. E sad, šta bi trebala još vojska, odnosno vojska i država da razmišlja? Trebalo bi razmišljati o tome da ti vojnici dobiju neka minimalna primanja. Da li u iznosu od minimalnih primanja, da li 25.000, zato što bi trebalo nekim ljudima omogućiti da i na taj način dođu do određenih sredstava. Dakle, onom, da uslovno rečeno, siromašnijem delu našeg stanovništva. Zatim, treba razmisliti o tome, ako bi to bilo 6 ili 9 meseci, zavisi od specijalnosti, da se to prizna kao staž. Dakle, država mora prosto, zbog toga sam za to da se u početku ide sa manjim brojem, da bi se moglo sve te pogodnosti omogućiti i da bi tom selekcijom zaista dobili sjajne vojnike. Zatim, treba razmisliti o tome da onaj ko je služio sa vojsci sa oružjem, pod istim okolnostima ima prednost pri zapošljavanju u određenim državnim službama. Dakle, to nije nikakva diskriminacija ako vi sada dvojicu ljudi ili dvojicu devojaka ili dvojicu muškaraca pod istim okolnostima, istim uslovima date prednost da onaj koji je služio vojsku bude učitelj. U redu, samo da vidim da li sam vas razumeo. Vi se dakle zalažete za to da vojska ostane profesionalna, samo da ti profesionalni vojnici dobiju neke povoljnosti koje bi navele više ljudi da se prijavljaju da konkurišu za... Ne, ovde bi bio taj takozvani vojni kontingent, to su tih tipa u početku 20.000, to se posle može
podizati taj kapacitet u skladu sa potrebama zemlje, izazovima, jačanjem, ekonomskim jačanjem zemlje, dakle ekonomijom. Ja to govorim dakle o tim usnačeno običnim vojnicima, gde bi najbolji od njih mogli biti, znači ostaje ovaj profesionalni deo, ali se pojačava ovaj regrutni deo, dakle ova opšta vojna obaveza se pojačava, jer mi sad imamo jako mali broj, dakle 6000 plus nekoliko stotina ovih rezervnih oficira. Znači ja sam za to da se taj kontingent od 6000 pojača na nekih 20000 u početku, kasnije da vidimo prema potrebama međunarodnim, geopolitičkim, jačanje, znači da se to može povećavati. Zašto je to važno? Zato što ako bi mi išli na opštu vojnu obavezu, mi bi imali veliki problem nevladin sektor. Dakle, razne udruženja, određeni ljudi koji ne bi želeli da idu. Dakle, prosto mogli bi na ovaj način, izbalansirani način i rekao bih mudar način i racionalan, da izbegnemo eventualno te probleme, a da imamo dobru i, rekao bih, respektabilnu vojsku. Jer vi kad svake godine po 20000 uključujete ljudi, ili čak možda ako bi bilo 6 meseci, možda po dva ta, uslovno rečeno, kako mi vojnici kažemo, dva turnusa, vi imate zaista jako veliki broj ljudi koji će biti osposobljeni u tim raznim specijalnostima. Tako da, moj je zaključak da ne bi trebalo olako, brzo ići na opštu vojnu obavezu, nego da to bude neki, da kažemo, model koji će biti u odnosu na sada mnogo masovniji, ali gde ćemo mi imati dovoljno vremena da napravimo infrastrukturu. Treba imati u vidu da svakom tom vojniku moramo dati naoružanje. Moramo mu obezbediti kasarnu, moramo mu obezbediti hranu, uniformu, vežbalište. Dakle, on mora da gađa, puca, da trenira, da ima vežbe. To sve podrazumeva prvo pripremu oficirskog kadra, drugo tehničko-tehnološkog, onda stambenoga, ali prednosti bi tu bile jako dobre zato što bi mlad čovek se odvojio od kuće, video bi ono što se zove kolektiv, na neki način bi brže stasavao, brže bi postao, da kažemo, uslovnočeno odrasliji, i to može da ima jako dobre, da kažemo, društveno korisne posledice, i trebalo bi videti, dakle, u smislu da ti ljudi budu novčano, da imaju neku novčanu satisfakciju, razmišljati o tome da se možda to prizna kao radni staž i da imaju određene prednosti, dakle, u smislu ako je to služba bezbednost, ako je policija, ako su razne te, da kažemo, službe očuvanja, čuvanja, bezbednosti. Dakle, sve se to može, ukoliko država je ozbiljna, da se uradi na dobar način. Evo, ovih dana, baš dok pričamo, traje ova kriza na severu Kosova koju ste pomenuli. Kako vi kao pukovnik u penziji komentarišete situaciju na severu Kosova i Metohije i da li Vojska Srbije ima operativne i tehničke kapacitete da u slučaju eventualnog sukoba ili u slučaju odluke stavi pod svoju kontrolu sever Kosova i Metohije do reke Ibar? I kako bi u tom slučaju eventualno reagovale velike sile, da li bi, pošto, kao što znamo, KFOR koji je u sastavu NATO-a je zadužen za bezbednost na Kosovu i Metohiji, da li je to uopšte zamislivo da se dogodi, pošto Vojska Srbije slala neke i helikoptere i avione i oklopnjake, da li su to neke poruke koje imaju neku težinu ili je to samo demonstracija da postoje te crvene linije koje ste pomenuli? Znate kako, u apsolutno najgorem scenariju koje mi kao država i kao vojska želimo po svaku cenu da izbegnemo, taj scenario je moguć, ali bi on nosio rizike koji su nesagledivi.
Dakle, to može da se desi samo u slučaju ako bi potpuno i apsolutno zakazala međunarodna zajednica, ako bi zakazao KFOR, ako bi zakazale svi ove diplomatske akcije naše države prema onima koji su uključeni i involvirani u ovaj sukob, i ako bi toliko Priština bila nerazumna da krene da vrši etničko čišćenje, Oluju 2 ili neku vrstu pogroma. Dakle, predsednik je rekao da bi onda još dao 24 sata da bi NATO mogao da reaguje. Zašto je za nas taj scenario vrlo opasan, ali mi ne možemo da ga isključimo? Opasan je iz nekoliko razloga, jer postoji mogućnost da vojska Srbije dođe u sukob sa NATO. Drugo, mi imamo kapacitete da četiri severne opštine vojnički rešimo, međutim, pitanje reakcije Brisela, Vašingtona, Moskve, Prištine, naših regionalnih, da kažemo, suseda. Ali šta je još tu veliki problem? Veliki problem je u tome što onda glavnina Srba ostaje ispod Ibra kao taoci. Da. Taoci. A mi... I manastiri. Mi to ne želimo. Da. Mi to ne želimo. Dakle, ovde se radi o tome da smo mi jasno rekli: ukoliko nas naterate, ukoliko ne postoji nikakva druga alternativa, ukoliko želite da Kosovo i Metohija ostane bez Srba, mi u tom slučaju, bez obzira na sve užasne cene, moramo ući u sukob. I ta demonstracija sile, naše sile, je u stvari demonstracija ne sile, nego odlučnosti da mi zaista mislimo ozbiljno, jer mi smo stavljani uza zid. Kako sam ja to ovih dana, kad sam imao određene nastupe, ja sam to rekao ovako. Meni se čini da Srbima na Kosovu i Metohiji preostaje jedino gandijevski način borbe. Ne nasilni otpor. Dakle, oni su dole razoružani, obespravljeni, poniženi, uniženi, bez ikakve realne pomoći države Srbije, i njima preostaje ono što se inače u svetu uvek poštuje, doduše ne kada su Srbi u pitanju, to je jedan miran, demokratski, nenasilni otpor. To naši ljudi čine tako što su izašli na te privremene prelaze, dakle administrativne prelaze Brnjak i Jarinje, stavili su tu kamione, dakle, postoji organizacija. Možda scenariju iz Crne Gore, litije neke, nešto? Ne može dole litije, potpuno je druga situacija. Centralna Srbija treba da čini ovo što čini, da pokazuje demonstraciju da je vojska spremna. Dakle, vojnici naši u toj kopnenoj zoni bezbednosti su u najvišem stepenu borbene pripravnosti, i mi tim, da kažemo, demonstracijom i pokretom trupa, odlaskom ministra vojnog i ministra unutrašnjih poslova, pokazujemo da smo mi vojnički spremni ako, ne dao Bog, ne bude druge alternative. Treći moment na kojem se intenzivno radi su diplomatski razgovori, pregovori, sve ovo što čini vođstvo Srbije. Dakle, mi prisustvujemo ovih dana, dakle, iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju se vrše pregovori u Briselu. Predsednik je razgovarao sa ambasadorom Rusije i Kine, razgovarao je sa generalnim sekretarom NATO-a Stoltenbergom. Danas je Ursula von der Leyen tu. Prema tome, mi, šta ljudi moraju da razumeju? Znači, mi radimo na tri razboja. Na tri razboja sa idejom da ne smemo dozvoliti da naši ljudi na Kosovu i Metohiji izgube osnovna, elementarna, generalnom poveljom
Ujedinjenih nacija zagarantovana prava, to je pravo na kretanje, pravo na slobodu, pravo na izražavanje. I sad se tu vodi jedna velika manevarska borba. Mi znamo da Priština ništa sama ne odlučuje. Ona je dobila domaći zadatak, ona to čini, međutim izgleda da je u tome otišla, čini mi se, previše radikalno i previše samosvojno, jer postoje određene, rekao bih, određene note i određeni saveti koji se upućuju Prištini da su ovaj put zaista apsolutno nepotrebno zbog nekakvih tablica ili nekih tehničkih saobraćajnih, rekao bih, propisa, poslali naoružane vojnike, specijalce ROSU sa dugim cevima, sa oklopnim transporterima, s tim što treba podsjetiti da oni nemaju pravo prema Briselskom sporazumu, čiji je garant Evropska unija, nemaju pravo da bez saglasnosti KFOR-a i predsjednika četiri srpske opštine na severu, da jedinice ROSU uđu sa velikim, odnosno dugačkim cevima. Međutim, oni su to prekršili, očigledno su imali prećutnu saglasnost i kad neko kaže da li je Lajčak znao, naravno da je znao. To što on kaže da nije znao, to znači da laže. On je znao, bio je dva dana dole, apsolutno je on sa tim upoznat. Međutim, znate kako, to je sve testiranje Srbije. Da, da. Ono što je važno i to isto također treba imati u vidu, a često puta se zaboravlja. Ovde u igri nešto što Priština osjeća kao smrtnu opasnost, a to se zove Otvoreni Balkan. Dakle, vi imate sada Otvoreni Balkan gde Srbija, Severna Makedonija i Albanija su ušli u priču o tome gde treba relaksirati odnose, gde treba obezbediti slobodan protok robe, kapitala, ljudi, tržišta. U toj situaciji sticajem okolnosti Srbija kao najznačajniji faktor na tom takozvanom Zapadnom Balkanu bi imala najveću korist, ali i drugi bi imali korist. Priština u tome vidi smrtnu opasnost, jer ta njena ratno-huškačka retorika, ta takozvana ucenjivačka politika bi na taj način, ako bi se ekonomski stvari uredile i spustile na neki najniži nivo, oni bi praktično ostali bez bilo kakve municije za ove akcije koje Kurti želi, pogotovo ovo mu dođe kao neka vrsta predizborne kampanje, tako da on pokušava da se pokaže kao nekakav veliki lider, a i postoji sukob između Albanaca, dakle, ko će biti taj koji će predvoditi albansku populaciju, da li će to biti Rama ili će to biti Kurti. Tako da u suštini stvari su jako, jako, jako složene. Mi ne smemo da napravimo ni jedan jedini pogrešan korak. Znači, ne sme pola kilometra da teritoriju koja je po rezoluciji 1244 pod patronatom Ujedinjenih nacija, ne sme ni pola kilometra naš helikopter da pređe, zato što bi ovi jedva dočekali da se na nas sruči sva ta lavina onih koji u stvari isturaju nekoliko tih desetak oklopnih vozila sa ROSU, da bi u stvari Srbi reagovali pogrešno. Međutim, mi imamo veliko iskustvo, 30 godina rata. Mi smo videli sve te, da kažemo, podmetanja, medijsku kampanju i sve te trikove Zapada i mislim da ovaj put vrlo trezveno, vrlo racionalno i vrlo mudro postupamo i ono što treba imati također u vidu, ono što ide nama u prilog, jeste da je odnos u svetu se promenio, da posle Afganistana nema više unipolarnog sveta, došao je multipolarni svet i sada kada vi imate razgovor predsednika sa ambasadorima dve od tri najmoćnije zemlje sveta, to ne može nikog da ostavi ravnodušni. Upravo to je sledeće pitanje, opet ste mi dali dobar uvod. Kakvu je poruku poslao ruski ambasador koji je obišao tu administrativnu liniju između centralne Srbije i Kosova i Metohije, ali ne samo ruski ambasador,
tu je bio i zaslanik ruskog ministra odbrane, čovek u uniformi koji je posmatrao kretanje Vojske Srbije ili neke vojne vežbe u Raški. Da li je to poruka Rusije da je spremna da štiti Srbiju vojno i koliko su Rusiji ruke vezane? S jedne strane, mi smo danas okruženi tim NATO zemljama i aspirantima na članstvu NATO-u. S druge strane, čak i 99. kad je Rusija bila istorijski na kolenima, kad je u odnosu prema Zapadu popuštala po svim pitanjima, oni su čak i tada imali onaj padobranski desant na Kosovo i Metohiju. Da li bi oni danas mogli da ostanu bez ikakve reakcije u slučaju nekog sukoba? I treće pitanje, s tim ću završiti, ako nama ne odgovara sukob, da li on odgovara NATO-u? Koliko god NATO bio jači, da li njima odgovara sada kad se Balkan posmatra kao neko rešeno pitanje u geopolitičkom smislu, da se ovde odjednom vodi neki rat, odjednom se neki Rusi pojavljuju i tako dalje. Da li NATO odgovara destabilizacija Balkana? Pa da vam kažem, Rusi znaju da je najčvršće, najdoslednije, najmoćnije uporište na Balkanu za njih je srpski faktor. Znači, srpski narod, pod tim podrazumeo, dakle, Srbe u Srbiji, na Kosovo i Metohiji, Srbe u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Srbe u Crnoj Gori, Srbe u Severnoj Makedoniji, delom Srbe u Hrvatskoj. Prema tome, oni ukoliko bi nekim slučajem, a to velike sile ne čine tek tako i ne prave nikakve, da kažemo, loše korak, ukoliko bi oni eventualno bili potpuno istisnuti sa Balkana, oni bi imali velike probleme, mnogo veće probleme na sopstvenim granicama nego što ih imaju sad, a imaju ih i sad jako mnogo. Prema tome, Rusi bi apsolutno bili spremni da na poziv vlade Srbije se uključe u neki, ne dao Bog, sukob. Mislim da sukob realno ne odgovara sada nikome. Ni NATO u koji je izuzetno uzdrman. Dakle, pre godinu dana predsednik Francuske Macron je rekao da je NATO doživeo moždanu smrt. Vi imate sada ovde situaciju, o tome ćemo kasnije govoriti, o značajnom sukobljavanju Francuske sa Velikom Britanijom i Amerikom vezano za ovaj trojni pakt u Južnom Kineskom moru. Vi trojni imate pakt, zanimljiv mu je naziv. Da, vrlo zanimljiv, bez Nemačke. Da. Vi imate ovih dana da Francuska sklapa posle 18 meseci pregovore ogroman trgovinski vojni aranžman sa Grčkom. Dakle, radi se o prodaji tri fregate koje bi trebalo vrlo brzo da se isporuče Grčkoj. Čak se tamo u ugovoru govori da je moguća odbrana Grčke i od članice NATO-a, dakle, čitaj Turske. Prema tome, vrenja koja imamo u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, prema tome, ovde bi eventualno taj sukob odgovarao Albancima kada bi neko ginuo umesto njih, odnosno NATO. Prema tome, ja realno mislim da do sukoba ne bi trebalo doći, zato što uvek sam govorio, NATO ukoliko želi da se ovde pozicionira, on mora da računa na srpski faktor. Znači, on Kosovo i Metohiju, odnosno Prištinu, on ima pod sobstvenom, da kažem uslovno rečeno, pod paskom, pod šapom. Njemu je potrebna saradnja sa Beogradom i sa Banja Lukom. Znači, on tu ima tu vrstu, ajde da kažemo, nedovršenog posla. Prema tome, što se tiče eventualno hipotetički sukoba, Rusima ne bi bio problem da dođu ovde. Znate kako, treba stati ispred ruskih snaga koje žele da dođu do nekog cilja. Pitanje je veliko, dakle, ko bi od tih NATO članica, da li bi Bugarska ili Crna Gora ili potencijalno Grčka i Makedonija stale ispred ruskih, da kažemo, raketnih sistema ili njihovih razarača ili njihove flote koja bi ušla u Sredozemlje.
Tako da praktično nije to više klasičan način ratovanja, dakle u smislu nekog 18. 19. veka, ali to je scenario koji apsolutno i najviše ne odgovara nama Srbima. Znači, mi smo u ovom trenutku u snažnom uzletu, ekonomskom, političkom, diplomatskom. Dakle, nama je zaista, to nije fraza, potreban mir kao hleb nasušni i nama bilo kakvo otvaranje frontova bez neke velike i presušne potrebe apsolutno ne treba. Međutim, ako želite da budete ozbiljna država, vi morate, kao u šahu, dobar šahista, velemajstor, da razmišljate nekoliko koraka, odnosno nekoliko desetina koraka napred i u tom smislu vidite to što mi činimo, činimo da prvo eliminišemo sukob, drugo da ta nerazumne postupke Prištine koje su oni sigurno dobili, treba imati još u vidu i jednu činjenicu koja se možda zapostavlja. Trumpova Amerika, to je najmanje pola Amerike, a možda i više od pola Amerike, apsolutno je za drugi pristup. Ona je bila za Vašingtonski sporazum, ona je bila za otvoreni Balkan, ona je bila za ekonomsku saradnju i da se onda kroz ekonomsku saradnju lagano u nekoj mnogo boljoj klimi rešavaju ova sporna pitanja. Dakle, ne dovodi ni Trumpova Amerika u pitanje priznanje Kosova, te lažne države Kosovo, ali pristup je drugo. Ono što je rekla Merkelova, iako sad vidimo da je jedina država koja još uvek čvrsto stoji iza ovih nerazumnih koraka Prištine Nemačka, ona je rekla da ona koja potiče iz istočne Nemačke zna da je put tog ujedinjavanja ili put rešavanja problema mnogo dugotrajan i da treba u tom smislu, dakle, pustiti vreme da se prvo postignu određeni standardi, pa onda da se ide ka tom obavezujućem ili konačnom rešenju, jer ona je rekla ne možete ući u Evropsku uniju bez priznanja Kosova. Ali rekla je i tu vrlo značajnu rečenicu, a to je da treba dugo vremena pregovaranja, koraka, saradnje i tako dalje, što nama otvara priliku, nama otvara mogućnost, jer za 5, 10, 15 godina svet će biti radikalno drugačiji. Vi pogledajte, sada su Mađari dobijaju ruski gaz preko Srbije. Da. To je... Prosto. Završeni su i Severni tok 2 i takozvani Turski ili Balkanski tok. Da. Bukvalno, ono što ljudi moraju da shvate, toliko brzo se menjaju odnosi da niko ne može biti previše prorok šta će biti za 5 godina. Ali jedno je sigurno, istok raste, zapad pada. To je opšta tendencija koja se ne može zaustaviti. Pomenuli ste Mađarsku. Mađarska ima neke impresivne demografske brojke kad je reč o tom pokušaju vlasti da demografski obnovi zemlju. I Mađarska izgleda otišla najdalje od svih zemalja u Evropi. Ja ću sada da pročitam za gledaoce neke od tih brojki. Dakle, od dolaska Orbana na vlast, to je u zadnjih otprilike 10 godina, ne znam sada tačno, za 89,5% se povećao broj brakova u Mađarskoj. Broj razvoda je smanjen za 57%, a stopa fertiliteta, odnosno rađanja, dece po jednoj ženi je skočila sa 1,25 na 1,55%. Može li Srbija da prepiše ovaj recept od Mađarske? I da li se tu radi samo o ekonomskim merama ili o nekim drugim? Zato što Mađarska ima na čelu svoje države jednu figuru koja je krenula, čini se, suprotnim putem u odnosu na najveći deo Evrope, posebno u odnosu na zapadnu Evropu. Orban vodi neku vrstu konzervativne politike. Da li i ta njegova politika ima udala u ovim brojkama ili samo ekonomske mere koje su takođe izdašne u Mađarskoj? Vidite, fenomen porodice i fenomen demografije je izuzetno važan i to je pitanje prvoga reda.
Dakle, pitanje opstanka, pitanje smisla svega ovoga što mi činimo, što se razvijamo, što pravimo fabrike i puteve, što imamo vojsku, dakle, sve to gubi smisao ukoliko demografski nestajemo. Koliko je važna porodica, govori činjenica da mi imamo sociologiju porodice. Dakle, kada je nešto za jednu zajednicu ili društvo važno, onda to proučava neka nauka. Tako i ovde, recimo, sociologija ima 40-ak tih posebnih sociologija, jedna od njih je sociologija porodice. Najvažnije i mnogo važnije od ekonomskih ulaganja jesu promena vrednosti. Naš najveći problem jeste u tome što su vrednosti, dakle, porodice, tradicionalne vrednosti, vrednosti vere, vrednosti ljubavi prema deci, ljubav prema kolektivu, osjećaj, rekao bih, neke brige za potomstvo u velikoj meri su kod nas dovedeni u pitanje i narušeni pod jednim neverovatno velikim, snažnim, moćnim uticajem neoliberalizma, postmoderne i svih onih propasti vrednosti koje ima Zapad. Orban ovim modelom vraćanja na tu takozvanu populističku ili konzervativnu politiku, čitaj patriotsku, on je promovisao vrednosti koje stavljaju mađarsku naciju, mađarskog čoveka, mađarsku veru, mađarsku porodicu u centar svih zbivanja. Prema tome, on polazi od jedne pretpostavke koja je izuzetno važna. Dakle, ja sam to isto rekao, neće ostati Srbija bez stanovnika, ali bit će jedan problem, možda će, ne dao Bog, ostati bez Srba. Tako da i on, ne želi on Mađarsku u kojoj neće biti Mađara. On želi Mađarsku u kojoj će Mađari biti većinski sa ovim, naravno, drugim ljudima koji čine te nacionalne manjine, uključujući tu malobrojnu srpsku manjinu. Prema tome, ako vi promovišete vrednosti istopolnih zajednica, ako vi promovišete kroz medije, kroz žutu i svaku drugu štampu, da je osnovna vrednost u tome da čovek radi samo na sebi, da bude egoista, da bude narcisoidan, da apsolutno nije važno da bude porodičan čovek. Ako se forsiraju vrednosti da je biti rastavljen ili se ne udavati, ne ženiti, nešto što je poželjno i nešto što se samo po sebi traži i promoviše, onda vi u tom slučaju naravno da zabijate glogov kolac demografije. Znači, ja sam to nazvao pokušaj izglasavanja tog zakona o istopolnim zajednicama je u stvari zakon smrti. Nasuprot zakona života koji nosi porodica. Porodica, dakle, osnovno pravilo da bi jedno društvo, mi sociolozi to znamo, dakle, postoje dva osnovna principa. Prvi je da čovek proizvodi, da bi mogao da živi, da se hrani, da stanuje, znači da bi egzistirao. Drugi je ta takozvana proizvodnja dece. Bez proizvodnje dece, najplodnije, najveličanstvenija zajednica, najplodnija zemlja, najbolja zemlja na svetu, umire. Dakle, kada bi, hipotetički, mi prestali da rađamo i pravimo decu, mi bi sa našom generacijom ili mlađima nestali, umrli. Prema tome, stvari treba nazvati pravim imenom. Dakle, moje mišljenje da je najvažnija bitka koju mi moramo da izborimo jeste bitka za tradicionalne vrednosti. Međutim, mi smo, moram to upotrebiti taj izraz,
neverovatno izbušeni tom neoliberalnom, zapadnom, gubitničkom ideologijom toga individualizma, praktično ja Evropu crtam ovako. Evropa je jedna starica koja ima mnogo zlata, mnogo ordenja, mnogo takozvanih insignija, mnogo bogatstva, ima veliko iskustvo, ali ona nema života. Evropu će preuzeti životvorniji narodi, dakle oni koji kucaju na vrata, želeći da dođu do toga bogatstva, da to bogatstvo podele. To su naravno, to je Bliski istok, to je Afrika, to je Azija. Dakle, ima li tu prostora, oprostite, rekli ste da ste pisali 60 strana o Rimu. Yes. Ima li tu prostora za paralelu farvarskog nadiranja na Rim i sada ovih migrantskih tokova u Evropu, gde se stvarno vidi da su to neki životvorni narodi? Tako je, tako je. Znači da, ima paralela. Ima paralela. Zašto? Kada jedna zajednica umire, kada nema više životvorne snage, kada vi imate, znači zašto? Zato što ste samo živi. Zato što smatrate materialistička ideologija, potrošačka ideologija, postmoderna ideologija, stavlja čoveka u centar svega. Ona ga čovek je kao Bog. Prema tome, čovek razmišlja samo o sebi. I razmišlja o tome da njegovim završetkom života nestaje svet. On apsolutno ne vodi brigu o zajednici, ne vodi brigu o potomstvu, ne vodi brigu, dakle, o žrtvovanju i ljubavi prema svojoj zajednici. Dakle, imamo u pitanje egoizam, samoživost, beskrajno sticanje i trošenje, zato što je Zygmunt Bauman, jedan čuveni sociolog koji je govorio o tom postmodernom svetu, on je rekao, savremeni čovek zapada se odrekao Boga i on želi, on je banalizovao smrt i on želi u svom životu da na neki način sintetizuje pet života. Hteo bi da obiđe ceo svet, hteo bi da završi sve škole, hteo bi da bude sa što više žena ili muškaraca, hteo bi da se pet puta ženi razvodi. Znači, šta to znači? Imamo jednog samoživog, egoističnog, narcisoidnoga, individualističkog vrednost koja nužno vodi ka degradaciji i propadanju. Vrednosti LGBT-a, istopolnih zajednica, usvajanje dece od istopolnih roditelja su svi pokazatelji sunovrata i sumraka te civilizacije i to smo mogli videti u Rimu. Znači, onog momenta kada je Rim postao leglo bluda, razvrata, incesta, on je sam presudio sebe. Dakle, stvari su beskrajno lake, jednostavne, to je Orban shvatio, verovatno ima podršku jer je mađarski narod, kao i u ostalom i srpski narod, tradicionalan narod, ukorenjenu veru, rimokatoličku veru i na neki način je mogao uz ove pogodne ekonomske mere da postigne ove impresivne rezultate. Dakle, o čemu se radi? Vi u demografiji ne možete brzo postići rezultat. Potrebno je jedno sistematično, pametno, dugotrajno ulaganje, ali pokušaj. Dakle, šta je fertilitet? Fertilitet je, dakle, period kada jedna ženska osoba može da zatrudni. Ako vi sada, mimo Božjih zapovesti, ako se neka ženska osoba
udaje ili se uopšte i ne udaje u nekoj 37. godini, njen fertilitet je sveden na nekoliko eventualno godina. Znači, praktično prema biološkim, prema sociološkim i svakim drugim civilizacijskim normama, žena, devojka od 18 godina praktično je u fazi tog fertiliteta, možda čak i mlađe, ali dobro, nije to toliko važno. I onda praktično sa 18 godina ona može 18-20 godina da joj bude period fertiliteta. Ako savremena žena zapada, jureće škole, posao, karijera, obilazak, da, sveta, karijeru, želju da se živi što duže bez obaveza, ako ona uđe u, dakle, maltene kasne 30. godine, onda je mogućnost sa, ja naravno nisam lekar, ali sa ogromnim rizicima u smislu ploda i tako dalje. Prema tome, zaključak je sledeći. Ukoliko želimo sebi dobro, moramo da poradimo na promeni vrednosti, inače će nas zadesiti istorijska sudbina svih onih naroda koji su propali i nestali. Nema tu mnogo filozofije, iako ja ne mislim u pežorativnom smislu, da sam završio filozofiju. Stvari su tu popriličeno, a to znači treba ovo društvo da se izbori protiv onih udarnih pesnica neoliberalne ideologije koje žele nama zlo, a to je da se promovišu ti oblici koji poništavaju veru, tradiciju i porodicu. Vi, kao što smo već rekli, predajete sociologiju i sada je zanimljivo, u Kini se dešao jedan sociološki fenomen. Kineska vlast je nedavno, pre nekih mesec dana, recimo, donela ukaze, to je tamo jedna autoritarna diktatura zapravo, donela ukaze da se zabranjuje promocija, odnosno promovisanje muškaraca koji su feminizirani, koji liče na žene. Donela je takođe neke druge mere u toj društvenoj sferi koje ukazuju da ona zapravo sve više uviđa da taj zapad koji je nekada bio svetionik celom svetu polako počinje da tone, da silazi sa svetske pozornice upravo zbog tog demografskog i moralnog posrnuća. Da li Kina kao jedna stara civilizacija koja je hiljadama godina stara je zapravo dobro primetila gde su glavne mane zapada i se ona zapravo odvezuje od tog broda za koji je vezan od 70-ih kada je počela ekonomski da se otvara u vrednostnom smislu? Najveća komparativna prednost Kine i istoka i istočnih civilizacija odnosno na zapad, dakle Ameriku, jeste njihovi jako duboki koreni civilizacijski. Dakle, vi imate Ameriku koja je mlada, a već je došla do apsolutne degradacije. Nasuprot toga, vi imate, dakle, jednu civilizaciju Kine, Indije, Japana, Rusije, Persije, Iraka, Egipta, Libije i nas 10 vekova, koji imaju dugo pamćenje. I Kina ima mogućnost da vidi šta je to što njima ide u prilog, šta je to što vodi zdravlju nacije, a šta je to što vodi u bolest nacije. Dakle, oni imaju tu mogućnost, jer imaju ogromne resurse, imaju ogroman broj ljudi, imaju velike mehanizme. Znate kako, ja bih bio vrlo oprezan oko te formulacije, da li su to totalitarni režimi i tako dalje. Pazite, kolektiv podrazumeva određena pravila igre. Šta ljudi koji ne razumeju kako funkcioniše zajednica, kako oni to razumeju? Oni to razumeju da je zajednica da vi uzimate samo ono što je dobro, a od vas vi ne želite da ništa dajete toj zajednici i da se žrtvujete. Jedina zajednica koja od vas zbog lojalnosti traži i život jeste država. Dakle, država u jednom trenutku može od vas da traži život ako je ta država napadnuta i ako se opet vratimo u taj fenomen rata. Prema tome,
Kinezi su napravili politički sistem u skladu sa njihovim civilizacijskim potrebama, u skladu sa njihovom veličinom, u skladu sa njihovim brojem stanovnika i oni na neki način, dakle, imaju odlične mehanizme da loš uticaj Zapada spreče. Zato što, gledajte još jedan fenomen kad je Kina u pitanju, oni su dugo vremena, upravo zbog ekonomskih razloga, imali, da kažemo, strategiju ili politiku jednog deteta. Oni su došli u problem da kineska nacija počinje da sve više stari, imaju ogromnu glad za radnim stanovništvom, tako da su oni sada praktično tu stegu popustili tako da već Kinezi mogu da imaju dvoje i troje dece, tako da oni prosto razmišljaju. Dakle, te tako velike, moćne, važne, mudre nacije, oni razmišljaju 15, 20, 50 godinu napred. U tom smislu, dakle, nisu oni radikalni u smislu kao što su talibani, pa da sad zabranjuju filmove, muziku i tako dalje, ali oni jako sluškuju šta je to što je loše za njih i onda gledaju da to kroz svoj sistem, kroz svoju socijalizaciju, kroz svoj obrazovni sistem, kroz partiju, kroz medije, kroz vojsku, da oni, dakle, oblikuju svoje društvo da ono jača, a ne da slabi. Tako da u tom smislu Zapad bi odmah rekao da je to atak na ljudska prava. Međutim, ima jedna sjajna definicija slobode. Kaže, ljudi misle da je sloboda mogućnost da činite šta hoćete i da to bude izjednačeno sa anarhijom. Ima jedna definicija koja kaže, sloboda moje ruke je ograničena granicom drugoga nosa. Prema tome, ako ja svojom rukom ugrožavam fizički integritet drugog čoveka i ako ću ga ja udariti po licu, moja sloboda je ograničenija nego kad kod mene nema niko. Ljudi to ne razumeju. Dakle, ne možete se vi ponašati kao da na svetu nema nikoga. Dakle, zašto uvodimo norme? Zašto uvodimo pravile igre? Zašto uvodimo vrednosti? Pa da bi mogli da živimo zajedno u jednoj zgradi. Znači, svako od nas mora na neki način da se odrekne dela sopstvene slobode da bi drugi ljudi pored nas mogli da, rekao bih, na jedan dobar, kvalitetan, stvaralački način žive. Znate šta je u suštini bilo pitanje? Pominjali smo malo pre emisije onu Špenglerovu propast Zapada. Da. On je to napisao 1917. godine, godinu dana, čini mi se, pre završetka Prvog svetskog rata. Međutim, kasnije dolazi jedan period, kasnije hladni rat, nakon Drugog svetskog rata hladni rat, i posle jedan period triumfalizma Zapada, koji je danas otprilike još uvek traja, ali se završava, i u tom periodu su svi želeli da budu kao Zapad. Rusija, koja je izgubila u tom hladnom ratu, je želela da bude kao Zapad, usvojila je demokratiju kao politički sistem, želela je da liberalizuje svoje društvo, otvorila se potpuno, otvorila je svoje tržište. Kina je uradila isto. Od one čuvene Kissingerove i Nixonove posete 71. oni su potpuno isto kopirali Zapad. Međutim, danas kao da sve više država i tih velikih sila poput Kine i Rusije, ali i malih država poput Mađarske ili čak Poljske, kao da više ne žele da budu ono što je Zapad danas. Taj Zapad je otišao u neku vrstu autošovinističkog negiranja sopstvene tradicije. Da li su to crna i zloslutna predskazanja za taj Zapad, za ono što zovemo Zapadna Evropa, pa i Amerika, odnosno Sjedinjene Države? Da li je ta civilizacija na silaznoj putanji, odnosno da li su ovo simptomi koji jasno ukazuju da ta civilizacija na svom zalasku? Da, ovo su krajnje ozbiljni simptomi, zato što vi sad kad pogledate recimo američko društvo ili zapadnoevropsko društvo, oni su dugo godina, da ne kažemo možda celokupno stoleće, živeli na grbačama drugih, eksploatisali druge
i na taj način navikli svoje stanovništvo da žive bez, recimo, svoga poštenog rada. Vi imate oni ljudi koji su u Americi, koji žive tamo ili koji posećuju Ameriku, vi imate jednu značajnu degradaciju njihovog obrazovnog sistema. Dakle, ide se na to da se od učenika traži sve manje, da oni znaju sve manje i da praktično su oni u velikoj meri funkcionalno nepismeni. Drugi moment je iz gladi krupnog kapitala za ekstra profitom, gde je ta glad apsolutno neutaživa, dakle ona je neutoljiva, oni su praktično ogromne industrijske kapacitete i komplekse prebacili na druge i treće zemlje sveta i praktično maticu, sopstvenu otadžbinu ostavili bez industrije, bez mogućnosti da njihovo stanovništvo se zaposli. Vi sad kad imate, recimo, ovaj izbeglički talas u Nemačkoj, Nemačka je primila blizu milion ljudi sa Bliskog istoka i Severa Afrike i sa naših prostora, iz razloga što je nemački krupni kapital tražio jeftinu radnu snagu. Dakle, zbog toga su oni, ne iz patriotskih razloga, ne iz bilo kakvih drugih razloga, nego iz strogo sebičnih, poslovnih, profiterskih razloga, oni su ubacili ogromnu radnu masu, uglavnom sto više manje mladići koji su odlični za vojnike, i praktično su smanjili nadnicu i sobstvenim radnicima. Pritom, geopolitički, kulturološki, oni su se preračunali sledeće. A to je, oni su dobili ljude koji su muslimanske veroispovesti i koji apsolutno neće kulturološki da se uklope u nemačko društvo, jer oni znaju da pripadaju muslimanskoj veroispovesti koja je najbrže rastuća i gde ima preko milijarda muslimana. Prema tome, melting pot koji je funkcionisao u Americi, ali više ni tamo ne funkcioniše jer Meksikanci ne žele da uče engleski nego ostaju na španskom i svi oni dole iz Latinske Amerike, praktično vi ste došli u jednu situaciju da je prošle godine u Berlinu najčešće ime novorođenčati bio Muhamed. Prema tome, to su posledice onoga što se zove nezajažljivost krupnog kapitala koji ne interesuje ga nacija, ne interesuje ga kultura, ne interesuje ga sudbina njegovog naroda. Dakle, da ja ne zvučim previše rasistički, ali i mi belci, bela rasa, ima pravo da razmišlja o sopstvenoj sudbini, jer udeo belačke populacije iz godine i decenije opada. Tako da će se desiti, recimo, u Americi, prvi put se dešava da udeo belačke populacije ove godine je spao ispod 60%. To znači, još malo, vrlo brzo će taj odnos biti pola-pola, i onda je to zaista jedna velika opasnost u smislu tih unutrašnjih tenzija, odnosno potencijalno mogućih čak i građanskih sukoba. Gde je Evropa pala? Znači, tri temelja na kojem je zapadna Evropa počivala su srušeni. To je filozofija, zato što u svim školama, nažalost, to se dešava i kod nas, sem u gimnazijama i nekoliko fakulteta, izbacuje se filozofija kao mudrost čovečanstva. Dakle, mi kroz filozofe sagledavamo šta su o najvažnijim pitanjima čoveka govorili najmudriji ljudi koji su živeli pre nas. Da li je moguće da to sadašnjem čoveku ne treba? Da li je moguće da nama ne trebaju čvrsta leđa i vidik sa kojim mi možemo da vidimo i dalje i bolje i dublje? Šta to znači? To znači da nekom centru moći trebaju deca koja ne razumeju,
koja ne mogu da misle o suštinskim stvarima, koje će biti odličan konzument, odličan potrošač, odličan radnik, onaj koji će, po znacima navoda, gutati reality i žutu štampu, koji neće ni jednog trenutka pomisliti da li pored takozvanih bogova na zemlji u smislu ikona, filmskih, pevačkih i drugih, postoje bogovi na nebu, a to nam u stvari govore vekovi koje smo mi nasledili. Nije ništa počelo sa nama, ništa neće završiti sa nama. Znači, nama je potrebna mudrost vekova. Ako mi dozvolite samo, razgovarat ćemo o filozofiji u poslednjem delu emisije. Krenuli ste da pričate da je Evropa počivala na tri stuba. Znači, filozofija, drugo, hrišćanstvo. I sad kad uzmete Evropu, jedina nada što se vere tiče je istok. Rusija, slovenske zemlje, pravoslavlje. Na zapadu je vera gotovo mrtva. Ona je formalizovana. Vi ulazite u crkvu u jednoj Švedskoj kao da idete u pozorište. Tu nema nikakvog emocije, nikakvog osjećanja, nikakve predanosti, nikakve molitve, nikakve veze sa svodom svetitelja. Dakle, mnogi ozbiljni i filozofi, naučnici, teoretičari i teolozi govore da je jedina nada u spašavanju vere istok. Dakle, rimokatolici, vi imate Mađare, Poljake, rimokatolici u jednoj najkatoličkijoj zemlji koja je bila Španija, neki način gube snagu, zanos. Vi još možete o rimokatoličanstvu razmišljati u Latinskoj Americi i nekim delovima Afrike. Muslimani su tu mnogo, da kažemo, mnogo prijemčljiviji, oni su mnogo gorljiviji, oni nisu mlaki, oni su vreli. I to je nešto što toj veri daje veliku i moćnu snagu. I dakle, i treće, rimsko pravo. Mi kad vidimo na slučaju nas Srba, međunarodno pravo je potpuno degradirano. Međunarodnog prava nema. Postoji samo pravo jačega. Vi imate, dakle, Međunarodni sud pravde gde se izuzela Amerika. Za nju taj sud ne važi. Znači, sve ono što su njeni oficiri ili vojnici radili u drugim zemljama, oni to idu po modelu sopstvenoga nacionalnog zakonodavstva, po modelu verujte nam da smo mi dobri i pravedni. Dakle, mi kad pogledamo Haški tribunal, on je praktično osnovan sa osnovnom idejom da se tu dodatno demonizuje i satanizuje srpski narod. Jer pazite, postoji zakonitost. Hrvati iz Hrvatske koji su pravili zločine nad Srbima, niko, gotovo niko nije osuđen. Hrvati koji su pravili zločine prema muslimanima, odnosno bošnjacima u Bosni, oni su osuđeni za udruženi zločinački poduhvat. Bošnjaci gotovo da nisu opšte osuđeni, dakle to je gotovo minoran broj i ljudi i godina. Jedini koji su u svim kombinacijama osuđeni su Srbi. A niko nije osuđen za zločin protiv Srba. Prema tome... Ni od Albanaca, ako se ne varam. To znači, sad ima taj neki proces, vidjet ćemo, to znači da je unapred Hag dobio političku agendu i onda su oni kao glumili pravo i pravdu, zakon, i oni su kao većali, a u stvari unapred je bilo sve predodređeno. Vi kad uzmete broj godina koliko su dobili Srbi, koliko je Srba, da su naše vojno i državno rukovodstvo praktično maltene sve izručeno Hagu. Znači, osnovna ideja te pravde ili tog, da kažemo, rimskog prava. Rimsko pravo je bilo univerzalno po tome što je svaki građanin Rima, gde god bio, kogod da je, kako god se zvao, imao
pred zakonom je bio jednak. To je osnovno, elementarno poštenje. A to je važilo samo u Rimskoj imperiji. Neko tako bi vam sad rekao da na međunarodnom planu nikad nije bilo neke pravde, da velike sile nikad nisu poštovale pravo, jer pravo ne postoji ako nema ko da ga sprovodi. Ali vidite jednu stvar. Dakle, zašto bez obzira na napad, bez obzira na to što su sve imperije, svi silnici, moćnici napadaju slobodu čoveka, pravdu čoveka, ljubav, nadu. Zašto je to uvek opstaje? Pa zato što je to od Boga. To se ne može razrušiti. Znači, čim se čovek rodi, u njega je Bog usadio osjećaj pravde. Vi kad vidite da neko moćniji ili snažniji tuče ili maltretira nemoćnijeg, u vama se probudi Bog, u vama se probudi savest i vi imate potrebu da reagujete. Prema tome, da te vrednosti nisu od Boga, one bi pod tim silnim diktatorima, pod silnim kršenjem kroz istoriju i kroz vekove, kroz razne imperije, oni bi nestali. Prema tome, da bi neka imperija bila vladajuća, ona, nju moraju poštovati ostali. Ne može biti poštovana imperija koja počiva na laži, koja počiva na prevarama, koja počiva na manipulacijama, koja počiva na egoizmu, koja počiva na nasilju, demonstraciji, da kažemo, neselektivne sile. Ne može. Pazite, ko sada u svetu bilo šta veruje Amerikancima, Britancima? Sem onih, kao što su iz našeg regiona, koji moraju. Ali oni istinski to ne misle, nego im se moraju servilnosti svojom da se dodvore. A inače, ne veruju. Zato što, znate kako, obično pametan čovek, neko može da ga preveri jednom, eventualno dva put, treći put, ako ga preveri, ili je sam je kriv, ili je budala. Ili ne vidi stvari. Prema tome, tu je problem, zapad je pao na vrednostima, odnosno ne vrednostima, jer gledajte, sada su počele kapitalističke zemlje, te zapadne, među sobom da ukrštaju koplja. Dakle, ovo što se desilo u Francuskoj od Britanije i Amerike, to je, tako je rekao ministar spoljnih poslova Francuske, nož u leđa. Oni su prvi put u istoriji odnosa povukli ambasadora. Šta to znači? Za više od 240 godina, samo da znaju. Šta to znači? To znači da Evropa, svet, zapad nije više isti. Ne može nikad biti isti. Jer se radi o tome da po nekom predatorskom modelu, dakle, onaj ko je jači, taj tlači i on tlači svoje najbliže saveznike, a ovim drugima o njima ne treba gubiti reči šta bi njima radili. A kad je počeo taj sunovrat evropskih vrednosti? Vi ste pisali o revolucijama. Mnogi kažu da je sunovrat evropskih vrednosti počeo sa Francuskom revolucijom, kad su krenule se šire te revolucionarne ideje. S druge strane, pisali ste o Ruskoj revoluciji, konkretno, odnosno o Oktobarskoj revoluciji. Kakve ona posledice imala po rusko društvo, dugoročne posledice, kad se sagledava iz današnje perspektive? Recimo, deo Ruske imperije su bile i Ukrajina i Belorusija. A danas je Ukrajina maltene anti-Rusija, to su Putinove reči. On je rekao Ukrajina je anti-Rusija, odnosno pokušavaju da je pretvore u anti-Rusiju. Da li su dugoročne posledice vrednostne, moralne, političke tih revolucija u suštini štetne? Da vam kažem, od francuske buržoaske revolucije i ideje prosvetiteljstva, koja je verovala u napredak, u dobrotu čoveka, u progres koji nikad neće stati, u jednakost ljudi i tako dalje, javljaju se dve struje koje su protiv te ideje prosvetiteljstva. To je jedna liberalna koja je otišla, videli smo gde je otišla, to je neoliberalna, i druga konzervativna koja je završila posle u tom nacizmu, nacionalsocijalizmu i tako dalje. Revolucija je vrlo interesantan fenomen, ali što se tiče ruske revolucije, ono što je ruska revolucija donela sa stanovišta Rusije i Rusa, jeste da je ona bila, dakle, antitradicionalna, anticarska, antiruska i ono što je najvažnije, antipravoslavna.
I drugo, ljudske slobode i prava su potpuno bili skrajnuti. O tome najbolje govori sudbina Solženjicina Aleksandra, koji je praktično najbolje u svojim delima Arhipelag Gulag najbolje to objasnio. Dakle, vi imate jedan unutrašnji zločin te garniture boljševika, koja je malte ne iskorenila Rusku pravoslavnu crkvu. Dakle, ona je to svela na tako minoran broj i praktično treba, pored gospoda Boga koji je ipak stao na stranu ruskog naroda, praktično mnogi se slažu da su ruske babuške, babe i žene, spasile rusko pravoslavlje. E sad, kada vi imate antipravoslavnu ideologiju, ateističku, naravno da će to na najgori mogući način delovati na Ruse, koji su neodvojivi od pravoslavlja. I svi, s tim što ja mislim da Belorusija nije apsolutno, ona je po prirodi stvari apsolutno sudbinski vezana za Ruse. Da, da, samo različita država. Trenutno, to smo rekli. Zbog nekog političkog sistema. Ja, pazite, znači imamo Ruse, imamo Beloruse i Maloruse. Ukrajinci su Malorusi. To je u stvari, Kijevska Rusija je u stvari ono što je za nas Srbe Crna Gora. Dakle, tu se može napraviti paralela. Tu je pre 1000 godina krštena Rusija. I vi sad imate tu vrstu problema da je zahvaljujući uticaju Zapada, Vatikana, Poljske i unutrašnjim nekim odnosima, u Ukrajini imate negde preko 7 miliona unijata koji imaju pravoslavni obred, ali koji priznaju vrhovnu vlast pape, odnosno Vatikana ili Rima. I onda je na neki način tu ubačeno to seme razdora koje je sad dobilo zaista jedne monstruozne dimenzije. Neka vrlo slična paralela se može praviti između nas Srba i Hrvata, vrlo slična. Čak su Hrvati davali neke ideje o potencijalnoj Oluji, međutim, naravno, red veličina Rusije je mnogo veći, od toga nema. Tako da u tom smislu, ono što je Ruska revolucija obezbedila jeste jedan izuzetan tehničko-tehnološki i možda civilizacijski progres u smislu, dakle, ekonomije, privrede, zato što je, kada je izbila Ruska revolucija, Rusija je bila potpuno seljačka zemlja. Treba podsjetiti da 1861. godine oni su ukinuli kmetstvo. 2% je bilo samo ruskih radnika, tako da je to sad teorija o tome kako je Marks zamišljao da će biti socijalistička revolucija, ali oni su... Oni zamišljaju u Engleskoj. Tako je. Ovo je sad kao bilo veliko iznenađenje. Međutim, sa ogromnom cenom Rusija je uspela da izraste u jednu veliku, moćnu supersilu. Ali cena, procenjuje se da je Stalin u gulazima ubio više Rusa ili nekih drugih stanovnika Sovjetskog saveza nego što su izgubili protiv nacista. Dakle, cena je bila ogromna. Da bi vi uradili kolektivizaciju, vi ste praktično preko noći pokupite sve to stanovništvo pod modelom gulaga, napravite centralizaciju, razne sovjetske te privredne... Kolektivizacija, da. Prinudno skupljanje zlata. Praktično, i onda na taj način čak je prvi put u istoriji veštački stvorena jedna glad. Ukrajinci to sada slave kao neki zaver Rusan, međutim, nema to veze sa Rusima, nego sa sistemom. Dakle, zbog toga što je Sovjetski savez morao da plaća ogromne zajmove, praktično je bila jedna godina besplodna i negde se procenio oko 4 do 8 miliona Ukrajinaca da je umrlo. Niko to nije smeo da javi ni da kaže, zbog toga da bi se izvršila ta kolektivizacija, industrializacija, odnosno ta centralizacija. Znači, oni su pokušali i uspeli uz ogromne žrtve ljudske da prečicom istorijskom dođu do toga da
budu takmac Sjedinjenim Američkim Državama, Evropi, da dođu u posjed nuklearnog oružja i praktično da budu supersila. Ali cena je bila ogromna. Ono što je činjenica da Ukrajina, da je ostala carska Rusija, da je ostala pravoslavna Rusija, verovatno stvari ne bi bile tako komplikovane i ne bi bile tako, rekao bih, loše po Rusiju, iako Ukrajinska pravoslavna crkva koja priznaje jurisdikciju Moskve je najmoćnija. Tako da ti pokušaji koji dolaze preko Vaseljanskog, nažalost, patrijarha, koji je pod ogromnim uticajem Amerikanaca, neki kažu i CIA, bi bila mnogo bezbolnija za Rusiju. Međutim, mislim da Rusi imaju dovoljno snage uz tu stratešku saradnju sa Kinom da se odupru onome što je pretnja i opasnost Zapada, imajući pre svega Evropu koja se po mnogim šavovima raspada. Dakle, vi sad kad pogledate da Mađari uvoze gas preko Turskog toka i preko Srbije, da praktično se zaobilazi Ukrajina, da dobijaju jedan deo iz Austrije, to apsolutno će imati velike potrese geopolitičke, geoekonomske i političke odnose u Evropi samoj. Kako u sociološkom smislu tumačiti taj fenomen samomržnje o kojem dosta piše vaš kolega sociolog, profesor Slobodan Antonić, to se javlja često u onim postratnim društvima, poput postratne Nemačke i Japana, gde je to urađeno planski. Znači, eto, baš Slobodan Antonić je pisao kako u Nemačku nakon 45. dovedena grupa sociologa sa ciljem da učini da nemačko društvo bude takvo da se nikad više ne ponovi nacistička epizoda. Međutim, mi taj fenomen imamo i u, recimo, Srbiji, imamo ga u Rusiji, imamo ga i među Jevrejima. Kako to protumačiti sa tog sociološkog aspekta i kako protumačiti činjenicu se danas i na Zapadu sve više javlja taj fenomen? Verovatno ste ispratili da se tamo ruše statue očeva osnivača Sjedinjenih Država u Sjedinjenim Državama, u Britaniji takođe se ruše statue njihovih istorijskih figura. Da li je taj fenomen samomržnje postao globalni fenomen u suštini? Što se nas Srba tiče, mi taj fenomen samodestrukcije ili samomržnje treba da pre svega zahvalimo jugoslovenskoj zajednici. Dakle, ja sam jedan deo mog života i mog odrastanja proveo u toj jugoslovenskoj zajednici i rekao bih u tom najekstremnijem delu, dakle, ja sam bio sa 14 godina učenik vazduhoplovne gimnazije Maršal Tito u Mostaru, gde ta ideja jugoslovenstva bila apsolutna alfa i omega svega onoga što je pokretalo tu zajednicu. Mi smo u toj zajednici, mi Srbi, kao najveći narod, sa najbogatijom istorijom, sa tradicijom, sa dinastijama, sa pobedama istorijskim, morali u ime toga da se drugi eventualno ne bi osetili manje vrednim, da stalno posipamo pepelom sopstveno ime, pismo, istoriju, veru. I mi smo se toga u ime tog bratstva jedinstva i u ime jugoslovenstva praktično toga gotovo odrekli. Dakle, mi imamo sad jedan apsurd da mi u srpskom rodu imamo grčevitu borbu za opstanak našeg nacionalnog pisma koje se zove ćirilica. Dakle, praktično tu je izrastao jedan sloj ljudi koji su dobro živeli, bili na najvažnijim partijskim funkcijama, njihova deca, odnarođeni od srpskog nacionalnog bića, kao i kod Rusa bila je potpuno zabranjena, gotovo da kažemo prokužena vera. Mi smo kao narod u tome bili najradikalniji. Određeni delovi našeg naroda u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini ili
kasnije u Vojvodini su rušili sopstvene bogomolje i čuda su se dešavala sa našim bogomoljama i na Kosovu i Metohiji i u Crnoj Gori, dok su pod uticajem Vatikana rimokatolici su to poštovali. Recimo, ja sam živao u Zadru, tamo ima jedna pravoslavna crkva Svetog Ilije, tamo ja naravno nisam nikad išao, jer sam bio vojno lice, ali sam video tamo gde sam stanovao da su rimokatoličke bogomolje bile uvek pune za mise. Dakle, kod rimokatolika su mise, kod nas su liturgije. Tako da u tom smislu mi ovo što imamo, tu autodestrukciju, taj autošovinizam, je posledica nasleđenih odnosa nekih ljudi koji su iz mešovitih brakova ili ne pripadaju srpskom nacionalnom korpusu i oni koji pripadaju nevladinom sektoru koji je obilato potpomagan od strane Zapada i nekih, dakle, privatnih fondacija, čija je osnovna ideja da se Srbi ne ujedine, da Srbi ne dobiju neke osnovne konture, dakle, onoga što se zove nacionalni interes, i na taj način je najlakše, dakle, kontrolisati Srbiju koja bi trebala biti slaba. Postoji karakterološki, Jovan Cvijić o tome govori, dakle, mi imamo tu još jednu vrstu problema, a to se zove, dakle, dinarski navalentni karakterološki tip, gde je jako veliki broj ljudi došao iz tih krajeva i nastanio pre svega Vojvodinu, ali i neke delove Srbije, i taj takozvani rajinski ili rajentinski karakterološki model koji je bio uz reke, i to Cvijić jako lepo objašnjava. Dakle, vi ukoliko bi imali neki hajdučki ili uskočki model, a živite pored reke, vi ćete biti potpuno uništeni. To je mogao neko ko je bio u brdima, neko ko je bio na Dinari, na Romaniji, na Lovćenu. Znači, neko ko je mogao da pobegne u šumu i da tamo osniva hajdučke družine. Međutim, onaj ko je bio u Šumadiji, onaj ko je bio uz reke, onaj ko je bio ovde uz kičmu, dakle, ovaj put, on je morao, narodni genije je morao potpuno drugi model da primeni da bi opstao. I onda se dešava da se ta dva potpuno isključiva modela suoče i na neki način izmešaju u jednoj zajednici i onda tu nastaje konglomerat. Drugo, Srbi su, imaju tu vrstu nepokornosti, oni su u tom smislu individualni, oni ne trpe nekog gospodara, ne trpe autoritet, mi nismo disciplinovani kao Nemci, kao Slovenci. Dakle, ima to jedna ona buntovna crta, dakle, ta hajdučka, razbarušena, uskočka, i onda je vrlo teško naći neki modalitet. Jer, recimo, da vas samo podsjetim, kad su pisali, Miloš Obrenović je bio vrlo hrabar, vrlo mudar, čovek koji nije pisao, nije bio pismen, ali je imao izuzetne sposobnosti i on je učinio mnogo toga za Srbiju onog trenutka kad je Karađorđe otišao u Rusiju. I onda kad je on pisao neki ustav, da govorimo o tome koliko je kompleksan taj srpski nacionalni mentalitet. I tamo je bio neki predlog da bude, da je zabranjeno, da moram da upotrebim taj izraz da bi bio izvoran, kaže, zabranjeno da neko bude peder. Inače, da podsjetim ljude koji nisu, koren pedera, pojma je pajder na grčkom, znači dečak. Ljubav prema dečaku, pajder, odatle pedagogija, voditi dečaka, robovi su vodili dečake u školu i onda je pajder, gogos, voditi dečaka, odatle nauka pedagogije, jer su samo dečaci išli u Grčkoj i, recimo, robovi su vodili te slobodne dečake
i morali su sve vreme da sede sa njima u toj školi. Odate, i onda, kažem, mudri Miloš Obrenović, veliki, kaže, nemoj to da staviš, Srbi će iz inata to da budu. Znači, on je odlično poznavao mentalitet Srba. I mi često puta mnogo toga činimo iz inata. Ovi kažu, žive ovaj, žive onaj. Ovaj kaže, neću, hoću iz inata da budem protiv njega. Znači, uvek postoji ta neka, uslovno rečeno, šesta kolona, zato što kad svi hoće, ja neću. I onda, vrlo je komplikovano. E sad, mi bi trebali kroz socijalizaciju, kroz školovanje, da stvaramo ono što se sada pokušava, ali treba mnogo vremena, da formiramo ono što se zove srpski svet. To znači, to je političko biće srpskog naroda, da mi imamo neke najvažnije nacionalne ciljeve oko koga se svi slažemo. Dakle, da, poštujemo veru, tradiciju, pismo, pravo ljudi da slobodno govore, da se slobodno udružuju, ali niko ne može da se organizuje i da bude protiv države. Znači, možeš biti protiv vlasti. Vlast je prolazna, niko nije večan. Fizički smo mi ograničeni. Niko neće vladati do kraja sveta. Ne može, jer smo mi smrtni. Prema tome, ali mora se razgraničiti šta je atak ili neslaganje sa vlašću, sa garniturom, a šta je rušenje države. Prema tome, ako neko pravi put i to je dobro za opstanak ljudi na selu, nemoj da napadaš put, jer će put trebati i tebi kad dođeš na vlast. Recimo, vi se sećate, dakle, bile su kampanje protiv plaćanja televizijske preplate, protiv struje, protiv... Oni dođu na vlast, šta je sad, majstore? Da, uvek ostane isto. Kogo dođe, uvek sve isto ostane. Prema tome, ljudi, hajmo to što je civilizacijsko dostignuće, poštujmo to. Imamo mogućnost izbora, izvolite, izaberite, kad dođe neko drugi, njega ćemo poštovati, idemo dalje. Znači, to su... Međutim, neki ljudi su dobro plaćeni, odlično plaćeni da čine nešto protiv sopstvene države. Jer recimo... Kako njih razlikovati od ljudi koji dobronamerno kritikuju vlast? Kako uopšte praviti tu razliku? Pa znate kako, ako neko kaže, recimo, ako neko kaže... Srbi trebaju da budu u statusu roblja na severu Kosova, to je država koju mi priznajemo i tako dalje, to je autošovinista. Ako neko kaže da je postupak vojske ili žandarmerije neodmeren, da misli da je prenagao ili je mlak, u redu, to je stav. To je stav. Znači, vidite, u tom je razlika. U tom je razlika kad neko kaže... Čekaj, nemoj da je Srbin ima pravo, sad vi mu date činjenicu. Drugo. A izvinite, li važno da li su ti kritičari plaćeni iz inostranstva? Jer nigde se ne dozvoljava da se ljudima koji dobijaju novac, zvanično dobijaju, vi kad uđete na njihove sajtove, tih nevladnih organizacija, piše mi smo dobili toliko i toliko od te i te ambasade. Da li to treba da bude neka crvena linija? Ako neko dobija novac iz inostranstva, onda po definiciji treba pod sumnjom da bude njegova dobronamernost. Pazite, mi to ne možemo zato što nismo ni Rusija ni Kina. Mi ne možemo to, realno. Recimo, neću da spominjem imena, neki mlad čovek je uzeo u Novom Sadu i počeo da razbija izloge SNS-a. Zašto? Pa, dok je njegov otac bio u vlasti, on je jako dobro živeo, bez rada. On je tačno video je simbolički ko je njemu zagorčao život i zašto on ne može tako lagodno da živi, zato što više njegov otac nije na vlasti, nego su došli neki drugi. I onda on, kao recimo, kad vi imate frustriranog čoveka, pa sad hoćete da okrenete neki broj, nešto telefon ne radi, vi uzmete i govornicu onu slomite, je li u tom trenutku neki prekid, je li se zaglavio neki dinar. Znači, praktično to je to. Znači, ljudi neće da se
pomire sa gubitkom privilegija i recimo šta je naš problem? Mi imamo ljude koji participiraju u najvišim državnim institucijama ili vode stranke i izjavljuju protivustavno da je za njih Kosovo država. Da Republika Srpska ne postoji. Dakle, pogledajte, mi nemamo moć zato što ne smemo to da procesuiramo i dovedemo pred sud, jer su centri strane moći tako veliki da bi oni od njega napravili ili nje napravili mučenika i praktično imali bi više problema i glavobolje nego da ga pustimo, njega ili nju, da pričaju to što je protivustavno. Pazite. Ajde, ako se slažete, rekli smo, ćemo posvetiti zadnji deo emisije filozofiji. Malo pre ste rekli da dok ste bili vojno lice niste posećivali crkve, jer je tada takav bio sistem. Međutim, iz vašeg izlaganja i večerašnjeg u emisiji i u vašim prošlim nastupima nekim kojim sam pregledao u oči ove emisije, stiče se utisak da ste vi verujući čovek. I stiče se utisak da vaša vera nije samo intuitivna, nego ona ima i neku racionalnu podlogu. Vi ste rekli, čoveku na kraju ostane samo Bog, ne može mu u sudnjem času nikakva nauka pomoći. Koja je to tajna odnosa između čoveka i Boga? I ako nije suviše intimno pitanje, kako ste vi spoznali Boga, da li vam je to došlo kroz smenu sistema, kroz smenu tog ateističkog, komunističkog sistema, pa kasnije, ili ste vi sami našli neki svoj put? Da, moj ulazak u veru je bio na neki način uslovljen slomom sistema. Znači, ja sam živeo u jednom sistemu i kada je počeo rat, ja sam imao 29 godina i bio sam oficir u Vazduhoplovnoj vojnoj akademiji u Zadru. I onda je u tom trenutku došlo do sloma svih onih vrednosti u koje sam ja verovao. Jednog trenutka mi dobijamo borbenu uzbunu i ja pod punom ratnom opremom kao komandir voda sa budućim pilotima zauzimamo položaj na aerodromu Zemunik i ostajemo tamo celu noć i ja ne mogu čudom da se načudim šta se dešava. U zemlji u kojoj sam dojuče radio, u kojoj smo o ratu nismo razmišljali, govorili smo o pokretnom nesvrstavanju, imali partiju, omladinu, školovali se, odjednom očekujemo danas iz tog grada u kojem imamo stanove i žive naše porodice, ako nisu preseljene pre toga, treba da nas napadne neko. U tom trenutku, dakle, dolazi do sloma vrednosti. Ono što bi, recimo, Dirkem nazvao, u stvari, Dirkem on bi nazvao anomija, odnosno nedostatak zakonitosti. Onda sam ja polako se vraćao u taj korpus onoga što ja pre nisam imao. Recimo, zanimljivo je, ja sam se krstio u manastiru Pavlovac u 33. godini. I posle 11 godina sam tu se crkveno venčao sa ženom i krstili smo dve ćerke koje su već bile, naravno, rođene i bile onako već imale određen broj godina. Dakle, ja sam došao, vratio se veri zato što ono u što sam pre toga verovao je nestalo odjedno. Dakle, i ta ideja komunizma, i ta ideja bratstva i jedinstva, zajedničke države, svega onoga vojske koje sam pripadao, tu su bilo je tu naravno dobrih, plemenitih ljudi, ali jednostavno ta ideja je pala i vi ste morali da se opredelite. Dakle, nema tu srednjeg puta. Vi morate prema krvnim zrncima da se opredelite. Ili ste na jednoj ili na drugoj strani. Treće, srednje strane nema. Jedino da odete u inostranstvo. I u tom smislu, kasnije, kroz neko filozofsko poimanje, ja sam racionalno, iako ne može se racionalno verovati,
ali postoje mnoge teorije i recimo ono što je meni izuzetno pokazuje da Bog postoji jeste savršenstvo prirode. Toliko je savršena priroda, to je dokaz a posteriori, znači posle iskustva, toliko je savršena priroda da je nemoguće da ne postoji tvorac. Ja kad sam pisao filozofiju muzike, iako ja sam potpuno amuzikalan, recimo, zamislite ovu situaciju. U prirodi svaki ton savršeno je harmoničan. Ne postoji ni jedan ton koji mi čujemo ili ne čujemo u dubini zemlje, u kosmosu, u bilo kojoj, u okeanu, gde svaka, uslovno rečeno, nota nije savršeno postavljena i harmonična. Recimo, vi kad slušate zvuk šume, vetra, to je, ono vas opušta. Ono je savršeno. Čovek kad pravi zvuk, to je kloparanje ovih aviona, kamiona, znači, čovek je toliko nesavršen da on stvara nekakve užasne zvukove. Najsavršeniji muzičar, Beethoven, Mozart, bilo ko od njih, Liszt ili neko drugi, njemu se potkrade neka nota koja iskače ili što bi rekli muzičari koja je falš. A Gospodu, otkad je sveta i veka, otkad je postojanja, dok bude sveta i veka, sve je apsolutno harmonično. I vi sad kad pogledate recimo neke organizme 5 kilometara u dubini vode, savršeno prilagođeno. Vidite savršenstvo, ja nisam naravno lekar, oka. Dakle, pogledate priroda koja se budi. Svaki list živi. I mi bez uticaja čoveka, sad kad vidite čoveka, recimo čovek i tajna čovek, čovek je nesavršen. S jedne strane savršen, s druge strane potpuno nesavršen. Istovremeno i sve i ništa. I onda na taj način, dakle, kad vidimo taj beskraj, mi imamo osjećaj da to je morao neko da stvori, neko super inteligentno biće, s jedne strane. S druge strane, mnogo je lakše živeti sa verom nego u bezverju. Jer zašto ljudi veruju? Zato što je ogroman vapaj čoveka, mi ne želimo da nestanemo s ovog sveta zauvek, bez traga. I onda želimo da projektujemo, to je naša volja, želja, nada. Sveti Nikolaj je rekao, kad ga je pitao nemački oficir u Dachau, kaže, čudi me, vi ste pametan čovek, a verujete u Boga. A pošto je Sveti Nikolaj sjajno govorio nemački, francuski, engleski i ruski, jedan veliki, veliki čovek i veliki, da kažemo, svetitelj, on je rekao Nemcu, ja ne verujem, ja znam da Bog postoji. Dakle, njegova vera je bila toliko moćna da on nije verovao, nije se nadao, on je znao da Bog postoji, kao patrijarh Pavle ili neki drugi veliki, veliki svetitelj. Tako da, ali verujte, stalno je traganje, i stalna je zapitanost. Recimo, ja sam pre 2 dana počeo te časove filozofije sa mojim studentima i ja njima kažem, znate zašto je filozofija velika i moćna? Zato što vi kad pogledate čoveka koji je materijalno bogat, koji je slavan, koji je poznat, koji ima vlast, koji ima moć, i kad se on uživi u to ili je neka filmska ili umetnička zvezda, vi ako filozofski gledate život, vi možete samo da se nasmete koliko je on nesavršen.
I onda sam citirao čuvenog Artura Schopenhauera koji je rekao, i to je kasnije preuzeo naš najveliki Nikola Tesla, kaže, kad vidim čoveka, ja imam sažaljenje prema čoveku. Šta to znači? On je bogat, ali ne može da pobegne iz kože. Ne može da preskoči vreme, ne može da preskoči strahove, boli, gubitke, nedostatak ljubavi. On je vladar, ali mora taj tron da napusti, a ne želi da napusti. Znači, on ni po čemu se ne razlikuje od nas. Naprotiv, ima sudbinu čoveka i filozof to shvata i ne da mu ne zavidi, nego ga sažaljeva. Kao što hrišćanin prema svakom čoveku kao licu Božijem ima ljubav upravo iz tog saznanja koliko je čovek po definiciji razapet. I to je velika, možda su između ostaloga filozofiju ukidaju zbog toga, zato što ti bogovi na zemlji, neko ko to sagleda, on njemu ne znači ništa. On njega ne obožava. Recimo, zašto su Rimljani u početku toliko progonili hrišćane koji su živeli u katakombama, bili u tim bratstvima? Zato što je jedno vreme bilo da je rimski car pri činu smrti, on postaje bog, božanstvo, to se zove apoteoza. Hrišćani su rekli, nema Boga sem Hrista i oni ne priznaju rimsko imperiju, onda su ovi strašno, što kaže, razapinjali ih ognjem i mačem, pokušavali da ih iskorene. Međutim, naravno, vera je bila mnogo jača i na kraju je i taj Rim prihvatio tu monoteističku religiju. Tako da, religija je izuzetno moćna, jer, kao i filozofija, ona vas izbacuje i podiže iz banalnosti života. Pokazuje vam da postoji nešto što je i veće i moćnije i uzvišenije od banalnoga svakodnevnog običnog života. Ako ništa, to je neka uteha, recimo. Nek bude uteha čoveku, pa vidjet ćemo, niko nije video da li postoji ili ne postoji onaj svet, niko se otud nije vratio, ali lepše je saznanje da verujete da ćete tamo sresti svoje roditelje, praroditelje, svoje pradedove, prababe, naše svetitelje, nego saznanje da ovo zaista što živimo zauvek prolazi i da apsolutno nema posle toga ništa. Tako da, znači, moj put je, inače, ja uvek kažem da je zanimljivo, recimo, 33. godina, mi znamo da je Gospod razapet u 33. godini, da je Aleksandar Makedonski kao jedan od najvećih vojskovođa umro u 33. a sveti Avgustin Blaženi postao hrišćanin u 33. pre toga pripadao nekoj sekti. Tako da je to jedan model pamćenja. A eto, ja sam sticajem okolnosti slučajno ili po nekoj sudbini, da kaže, istorijskoj, lično je se krstio u 33. godini. Još jedno od velikih filozofskih pitanja je šta je zapravo sreća? I vi ste u jednom od svojih izlaganja govorili, čak ste citirali Karla Marksa, što je možda zanimljivo u kontekstu ove priče o religiji, sa evo citat jednog drugog potpuno, hajde kažemo, filozofa. On je rekao, sreća je borba. Da li je za vas sreća borba i postoji li, odnosno, taj neki put ka sreći i postoji li drugi način da čovek bude srećan? Pazite, oni koji su mudri, oni koji imaju životno iskustvo, oni koji se druže sa mudracima sveta, shvatit će da sve što je telesno, prolazno, lako dohvatljivo, ne može da vas dovede u odaje sreće. Dakle, vi sreću mora da gradite. Dakle, da bi vi kao otac ili majka bili srećni vašim potomkom, vi morate ogromnu energiju, ogromnu ljubav, ogromnu, ajde kažemo, investiranje, celokupan život, da bi videli u jednom trenutku, dakle, da to vaše čedo čini neka
velika dela, neka važna dela za vas, da je to čovek dostojan onoga što vi želite i projektujete. Dakle, ovde mi imamo veliki problem. Mi imamo veliku zabludu, mi imamo veliku laž koja se plasira deci. Ja to vidim svaki put pred mojim studentima, da se forsira priča kako je moguće učiniti velika dela bez truda. To je velika laž. Dakle, ljudi zavode našu decu. Oni misle, dakle, neka filmska ili umetnička zvezda, da nema talenta, da nije ogromno uložila truda, ona ili sportista, oni nikad ne bi dosegli te... Dakle, potrebno je deci objašnjavati da nije moguće postići bilo kakav važan rezultat bez ogromnog truda, ogromnog žrtvovanja, ogromnog odricanja. Dakle, mi predstavljamo onima koji nas nasleđuju, mi predstavljamo laži. Drugo, omladina vapi za idolima, vapi za liderima, vapi za uzorima. Najbolji izraz je uzor. Dakle, ja tvrdim kroz neke razne tekstove, deca ni za šta nisu kriva. Za sve su krivi roditelji i učitelji. Nije podanik kriv ni za šta, najkrivlji je onaj koji vodi državu, jer su poluge kod njega. Poluge su u rukama očeva i majki. Poluge su u rukama sudija, poluge su u rukama učitelja. Prema tome, ja volim da kažem, nažalost, kvarenje naše omladine kreće od vrtića. Zato što u vrtiću ta vaspitačica kaže, pa dobro, to će rešiti učiteljica. Učiteljica kaže, to će rešiti ona i u petom razredu. Ona iz petog razreda, to će rešiti u srednjoj školi. Ona iz srednje škole... Odgovornosti, da. I onda dođe neko sa ozonskim neznanjem, rupa ozonska neznanja, vi na fakultetu apsolutno ne možete to ničim pokrpiti. Zato što je neko u sistemu neodgovoran, nedovoljno predan svom pozivu, dobijao novac i platu uzalud. Mislim da je ovde dobro vreme da vam postavim sledeće pitanje. Kako se vi disciplinujete? Vi ste napisali 6 knjiga, to je zaista veliko delo, samo onaj ko je pisao zna koliko je teško pisati. Pritom neke knjige imaju, to rekli smo na početku, 760 i nešto strana. Kako uspete da odvojite dovoljno vremena i tog odricanja koje pominjate da biste učinili takvo nešto, kako nalazite motivaciju, zašto to radite i da li je taj vaš trud i rad posledica sistematičnog disciplinovanja sebe od malih nogu ili ste u jednom trenutku života shvatili da želite da ostavite trag, kao što vi kažete, tim stvaranjem, između ostalog? Ja sam na jednom mestu, govoreći i opisujući vojnički poziv, gde sam ja proveo najveći deo života, rekao da je to moguće najbolje objasniti sa dve reči. To je asketizam i stoicizam. Dakle, ova dela, tih 6 dela, otprilike je negde oko 3.500 strana. Ja sam došao do empirijskog saznanja da za jednu stranu treba nepatvorenog vremena od 5 do 10 sati rada. Sad kad se to pomnoži, to su zaista meseci, možda i godine neprekidnog rada. Ja sam potpuno, dakle, posvećen tome. Otkrio sam taj dar u sebi za pisanje i za predavanje i onda gledam da što više budem u tome. Ja sam to ovako objasnio kroz neke od mojih tih eseja, odnosno mojih priča. Stvaralaštvo, pisanje ili bilo koje stvaralaštvo vam deli život na pripremu i na binu. Dakle, uzmite glumca. On istinski živi
na daskama. Sve ono pre dasaka je u stvari neki život koji je njemu sporedan, relativno važan, ali u suštini ne toliko bitan. Jer ljudi ga znaju po tome šta je glumio ili šta je odglumio, odnosno šta je u pozorištu odigrao. Tako je isto pisanje, tako je isto predavanje. Dakle, e sad, šta čoveku daje snagu? Čoveku daje snagu upravo, dakle, ono što je neka vrsta odgovora i odjeka onih kojima to ili pišete ili predajete. Dakle, na neki način to vas bodri da ste na dobrom putu i da trebate pokušati da ostavite trag. Recimo, moja prva knjiga koju je recenzirao naš slavni profesor Đura Šušnjić, koji je bio moj profesor, sad prijatelj, hvala Bogu, još uvek živ, ima 88 godina. Prva moja knjiga je bila Smisao i trag. Smisao i trag znači ostaviti trag, a smisao je jedno osnovno filozofsko pitanje. Šta je u stvari smisao našeg života? Dakle, ja sam se kroz to pisanje tragao za nekim odgovorima, na neki način preispitivao samog sebe, davao neku vrstu odgovora i premošćavao ono što je ljudska egzistencija. Znate šta, kada je čovjek u pitanju, ima tu jedan jako veliki problem, a to je da je Gospod Bog iz samo njemu znanih razloga jedino čovjeku dao misao o smrti. I to je jedno užasno opterećenje. Svi filozofi ozbiljni su o tome pisali ili su to imali u podsvesti. Recimo, Martin Heidegger, slavni nemački filozof 20. veka, jedan od možda desetorice najvećih u istoriji. Kažu poslednji veliki filozof. Da. Od njega ide postmodernizam. On je rekao, šta je život? Jedan krajnji pesimizam. Kaže, to je čekaonica smrti. Znači, to je prosto kada vi sad čujete tu rečenicu, nije vam do života. To je toliko pesimistički nabijeno, moćno, da posle toga zaista ne može da vam bude dobro. Znači, jedino biće koje živi svoju smrt je čovek. I sad, taj krst treba nositi. I sad, ako ste vi još filozofski nastrojeni, vama je to svaki dan prisutno. Prisutno vam je kad ste u crkvi, prisutno je kad ste predajete, prisutno je kad šetate, kad pišete, kad ste sa porodicom. Vama je to prisutno. S druge strane, ono što kaže opet Sveti Nikolaj Velimirović, vi kako vreme prolazi, kako ste stariji, broj i kolona onih koji su zauvek otišli su se množi, a vi ste razapeti. Nebo visoko, zemlja tvrda, koža tesna. I vi to trebate nekako podneti. I onda je, recimo, filozofija također kao i vera neka vrsta utehe. Da vidimo kako su najmudriji ljudi na svetu se suočavali sa tim. Recimo, Epikur je imao jedno objašnjenje koje je sjajno racionalno, ali ne može to čovjek emotivno podneti. On kaže, čovjek uopšte ne treba da razmišlja o smrti. Dok smo mi živi, smrti nema. Kad dođe smrt, nas nema. Prema tome, priča i briga o smrti je potpuno iluzorna. Međutim, hajde da nađemo tog čoveka koji može tako na taj racionalan, logički, neprikosnoven način da se odnosi. Kažu, možda je to legenda, možda i nije, da je on dočekao smrt tako što je bio u kadi sa toplom vodom i pio, odnosno popio vino. On je praktično živeo svoju filozofiju. Mnogi filozofi kažu, filozofija u stvari priprema i pomoć čoveku da prihvati smrt bez roptanja. Recimo, jedan slavni filozof, kada su mu dva sina umrla od neke zarazne bolesti, onda su došli njegovi prijatelji, između ostalog i čuveni Perikle i drugi,
I oni su tešili, kao pokušavali da teše njega, a u stvari on je tešio njih i rekao, čim su se rodili sinovi, znao sam da su smrtni. I on praktično, isto tako istočnička mudrost nekom kineskom mudracu ili čoveku koji je mudar, se upokojila žena i on ne plače, ne rida, ne iskazuje nikakva preterana osjećanja. I oni kažu, pa čekaj, kako to čoveče, kako to ne ridaš? Pa kaže, da to radim, samo bi dokazao da sam budala. Da ne shvatam da je čovek smrta. Mislim, sad ta vrsta, da kažemo, mudrosti koja je vrlo teško prihvatljiva običnom čoveku, koji nije, da kažemo, toliko u veri ili koji nije toliko mudar, je zaista teško shvatljiva. Međutim, kad čitate to, onda na neki način ipak vas to osvesti da shvatite da su neke stvari kod čoveka oduvek, da su neke stvari univerzalne, da sve to što se čoveku dešava, dešavalo se milion puta ili milijardu puta, ali da je razlika u tome što se to sad nama dešava. Recimo, ljudi su milijardi puta bili zaljubljeni. Ali kad sam ja zaljubljen, onda apsolutno sve je okrenuto na glavu. Kad sam ja bolestan, ceo svet je propao, a ljudi su bili, bolovali, umirali. Dakle, praktično ništa to nije novo pod kapom nebeskom. Zbog čega ste, sa tim pitanjem ćemo završiti emisiju, zbog čega ste jednu od vaših knjiga nazvali Čovek i tajna? Šta ste hteli time da poručite i da li je dužnost čoveka da oplodi svoje talente, dužnost čoveka pred Bogom? Jeste. Dakle, ako je Bog čoveku dao talente, on je to dao sa razlogom i čovek nema pravo da te svoje talente odnese u grob sa sobom, nego je osnovna dužnost da on te talente podeli sa drugim ljudima. Dakle, ako neko ima talent za muziku, za pisanje, za film, za građevinarstvo, za bilo šta, veru, molitvu, on to treba da podeli sa drugima, jer Bog je imao dovoljno razloga da to nekome da ne bi to umrlo sa njim. Ja savjetujem mlade ljude da izvrše introspekciju sebe, da se zagledaju sebe, da ne slušaju ni sredinu, ni roditelje i da otkriju šta je to Bog njima dao kao dar ili talenat. Svako od nas ima određene talente. Neko ima talenat da uživa, neko ima talenat da putuje, neko ima talenat da slika, neko ima talenat da ima veliku porodicu, neko ima talenat da zabavlja. A izvinite, da li može biti talenat nešto što ne podrazumeva nikakvu dužnost? Ako kažete neko ima talenat da putuje, pa svako bi voleo da putuje. Da li talenat i ta misija čoveka da ga oplodi podrazumeva neku vrstu dužnosti, odricanja, napora, jer svi bi voleli, na primjer, da putuju? Recimo, pazite, nije tačno da svi vole ljudi da putuju. Ja sam čovjek koji ne voli da putuje. Samo ću vam reći da je Immanuel Kant proveo 80 godina u svom rodnom mestu Kenisbergu, to je sadašnji Kalinjigrad, i on nikada nije otišao iz svog grada za 80 godina. Najviše što je otišao je neko brdašce ili neko brdo 3 km od tog Kenisberga. E sad, šta znači putovanje? Putovanje znači da vi prenosite svoje utiske drugima, upoznajete druge civilizacije, pišete o tome, slikate o tome, prenosite razne iskustva kulinarska, socijalna i tako dalje. Znači, u suštini, to putovanje nije samo prosto menjanje određenih, da kažemo, koridora, nego da to ima smisla i da to oplemenjuje i druge. Savremen čovek ode na Havaje, napravi selfi da bi poslao to nekim svojim prijateljima i prijateljicima i da bi njima u stvari učinio zlo.
odnosno da bi mu zavideli. Ja sam tri knjige filozofske napisao, filozofskih eseja. Prva je Smisao i trag, Misao i kosmos i Čovek i tajna. U sve tri te knjige ja sam pokušao da sebi pojasnim šta je to u stvari čovek. Pazite, čovek je neverovatna tajna. U tom fizički malom biću prelama se kosmos. Prelama se sve ono što je bilo, ono što jeste i ono što će biti. Neverovatna je zagonetnost čoveka i imate dijapazon čoveka od toga da je on sve istovremeno da je ništa. I onda, recimo, kada filozofski gledate na čoveka, najveći zločinac i najveći svetitelj su dijapazon onoga šta čovek može. Mi ne možemo reći Hitler nije naš brat, ili Sveti Sava ili Hrist nisu naša braća. Oni su braća naša jer su ljudi. Oni pokazuju najveće krajnosti šta čovek u ovom trenutku može. Dakle, to saznanje. Sad kad pogledate recimo koliko slojeva čovek ima, koliko je to na neki način, koliko je to zapitanost, koliko velovitost, koliko tajni, i mnogi mudri filozofi kažu, vama život traje toliko kratko da vi podignete jedan drugi veo tajne i onda ode to sa vama. Dakle, ta zapitanost, prva najveća zapitanost je, Gospode Bože, šta si hteo sa nama? Šta je smisao našeg bitisanja? Da li je to... Jer pazite, činjenje dobra i činjenje zla je u stvari vapaj za smisla. Onaj koji želi da osvoji ceo svet, osvajač je ili je zločinac, to je u stvari njegov vapaj za večnošću. Samo na drugi način, na moralno neprihvatljiv način. Ali to je ljudski način, kao i onaj koji... Dakle, vi imate... Ja sam jednom pročitao neverovatno, jedan monah Dalmatin, tako se zvao, proveo je 30-40 godina u nekoj tamo izbi, u nekoj keliji, u nekoj pustinji. Znači, on je bio pustinjak. Njega je car, neka je bila procesija, zvao da siđe dole u grad, da učestvuje. Ne, on je to odbio. Sad vi kad pogledate, čoveka koji 30-40 godina na minimumu vode i hleba se podvizava, moli se, i kad pogledate ljude koji izvrši samoubistvo zato što mu majka ne da čokoladu ili zato što ne dobije nekakve patike koje u tom trenutku on želi, onda vidite neverovatnu dimenziju čoveka. I čovek i to dete koje je nerazumno ili, da kažemo, koje je razmaženo, i taj čovek koji se podvizava i koji sa minimumom potreba živi. Dakle, ja sam tu pokušao kroz razne primere, dakle, prijateljstva, molitve, pisanja, deca i reči, dakle, smisla života, pokušao sam kroz mnoge, mnoge te oglede da vidim šta je čovek, međutim, nema odgovora. Nema odgovora. Vi možete dati neku ideju. Vi možete se uhvatiti za neku stožernu vrlinu ili stožernu osobinu čoveka i reći, za mene je čovek radnik, homo faber, za mene je čovek homo ludens, čovek koji se igra. I dobro, legitimno je, postoji preko 60 definicija čoveka, čovek je simboličko biće, čovek je ovo biće, zajednica i tako dalje. Međutim, meni je potpuno jasno da svih 60 definicija da smestimo u jednu, mi ne možemo da odgonetnemo čoveka, on je toliko, da kažemo, slojevit, toliko neodgonetan, a opet s druge strane, kad pogledate, u kosmosu čovek je ništa. Istovremeno sve
istovremeno ništa i sad je nama dato, mi smo razapeti na tom krstu, moramo da živimo život, svako u svom životu mora da učestvuje, bio sposoban ili nesposoban, to mu je dato, s tim što treba reći da hrišćanstvo kaže da Gospod nikom ne daje veći krst nego onaj što može da nosi i što je krst veći, to je milost Božija veća, jer od tog čoveka više zahteva, odnosno više očekuje. Eto, puno vam hvala. Bila ovo najduža emisija koju smo imali u našoj produkciji do sada, ako se ne varam, 86. je. I neverovatno pokrivate toliko širok dijapazon tema da bismo s vama još tri ovakve emisije mogli da snimimo bez problema. Da samo kažite gledaocima koji su, siguran sam, zainteresovani, gde mogu da kupe vaše knjige i koje biste im od tih šest knjiga preporučili, čisto da znaju i gde mogu da ih nabave, samo ukratko. Ovu knjigu Mudrost i mač mogu da kupe u vojnoj knjižari, dakle u Vasinoj, preko puta Filozofskog fakulteta. Ja moram biti neskroman, iako to nije odlika hrišćana. Ova moja knjiga je kao trotovna knjiga prevedena na, prvo na engleski. Ja, moj kolega i mladi prijatelj je to preveo na engleski. Kasnije, to je neki Lambert Publishing Lab, Lambert Publishing, preveo, a kasnije je, ti ljudi, da ipak nije sve na zapadu tako palo, su posle to preveli još na 7 jezika. Tako da je ta knjiga kao trotovna knjiga prevedena na engleski, francuski, portugalski, španski, italijanski, poljski, holandski, da kažemo, holandski i ne znam da li sam rekao italijanski. Znači, 8, to je neverovatno. A ove tri knjige filozofskih eseja, ja sam to objavio, to je Dobrotoljublje, to je taj moj izdavač, moj prijatelj, koji to zakači u smislu prodaje, zakači na to Limundo, Kupindo i tako dalje, tako da se to može može se naručiti. Ja sam sa tim mojim prijateljem podelio posao, ja sam rekao, ja samo ću da pišem, ja nemam vremena za trgovinu, nemam vremena ni za kakve oglašavanja, hajde da podelimo posao, on to trguje, uzima taj neki sitne pare, jer se ne može u ovo vreme živeti od knjiga i od prodaje knjiga. Tako da, eto, to je... Ja sam napisao, ali to je zatvorenog tipa, udžbenik sociologije za Vojnu akademiju. Zanimljivo je, ta knjiga ima 860 strana, očigledno nisam dovoljno talentovan da pišem kratke knjige. Posle 40 godina u Vojnoj akademiji je izašao udžbenik sociologije, jer poslednji udžbenik je bio kad sam ja bio student Vojne akademije, 80. godine, pisalo je 9 profesora sociologije, jer tada smo imali maltene 12 do 14 vojnih akademija. I ovo revolucionarno nasilje, to je izišlo na Fakultetu bezbednosti, ali to je onako nešto vrlo zatvorena ta produkcija, nažalost nije u ovim drugim knjižarama, tako da je to tih mojih 6 knjiga. Sad radim na još 2 knjige, pa daće Bog. Daće Bog da ih ovde ispromovišemo kad izađu. Još samo da napomenem za gledaoce, u opisu videa imaju mail redakcije i moj lični mail, mogu da nam pišu, mi ćemo vam poslati linkove knjiga gospodina Ilije Kajteza, profesor Ilije Kajteza. Eto, hvala vam još jednom i eto, nadamo se će biti prilike kad izađu te druge knjige, zaista o njima porazgovaramo. Mi imamo običaj da pročitamo knjigu pre nastupa, tako da eto, sledeća knjiga kad izađe, kad je pročitamo, zvaćemo vas da o njoj porazgovaramo. Hvala vam puno na prilici. Dakle, uvek moj nastup, pre svega gledam sa tog pedagoškog stanovišta, kao mogućnost da nekim ljudima, mladim ljudima, otvorim neku vrstu perspektive, neki način drugačijeg razmišljanja od onoga što se nudi u tim masovnim medijima. I na neki način, ako ova naša reč dođe do jednog čoveka, mi smo potpuno postigli našu ideju i naš cilj, zato što u stvari sve počinje od spašavanja jednog čoveka. Dakle, kada usrećiš, spasiš ili voliš jednog čoveka,
voliš celo čovečanstvo. Eto, s ovom porukom ćemo i završiti. Hvala vam puno još jednom i nadamo se će biti prilike opet da razgovaramo. Poštovani gledaoci, bila to još jedna emisija Dijalog u produkciji portala Novi Standard. Čitajte Novi Standard na domenu standard.rs. Pratite našu YouTube produkciju, ne zaboravite da se pretplatite, da predložite vašim prijateljima. Do sljedećeg gledanja, prijatan ostatak dana.